Dobro veče. Koliko puta ste u svom životu, naročito onom pubertetskom, izgovarali sa velikim trijumfom kao da izgovarate najveće mudrosti, ništa u životu ne mora osim da se umre? Da li vam je umeđu vremenu, kad ste malo porasni, stiglo do razuma da bi se umrlo, ne bi bilo loše da se prethodno i živi? Da li ste umeđu vremenu razumeli da život nije baš samo da jedemo i spavamo? Ostalo je još 7 noći da spavamo i 7 dana da jedemo i onda je taj 17. decembar. Da li vam je pao na pamet da ovog puta što god vi mislili morate da izađete i da glasate tog 17. decembra, makar zbog ovih vaših pubertetlija i zbog njihove ideje da zapravo nema kraćeg puta da se živi, osim da se sedi u kladionici. Večeras u Utisku nedelje, Dragan Đilas, dobro večer. Dobro večer. I zato što je 7 dana pred izbore, ja sad vama dajem da se vi predstavite šta je večeras važno. Dragan Đilas, predsednik Stranke Sloboda i Pravde, dalje. Ideja koalicije Srbija protiv nasilja, važnije je da svim ljudima koji danas žive u Srbiji, kažem, od njihovog glasa, od njihovog izlaska na izbore, zavisi kako ćemo živjeti posle 17. decembra. Pitali su me neki zbog ovih ogromnog broja ovih poziva na glasanje za ljudi koji ne žive u tim zgradama. Šta se ti može da se uradi? Možete da izađete i da svojim glasom nam omogućite da pobedimo sve one koji s pomoć nepostojećih birača žele da pobede i u Beogradu i u Srbiji. Bojan Pajtić, profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu. Evo, da pitam vas šta biste hteli da vam večeras dam još kao titul? Pa roditelj pre svega, zato što mislim da ovaj režim čak i fizički ugrožava egzistenciju građana Srbije. Objasnit ću zašto to kažem. I kada ste pomenuli tinejdžere, prisjetio sam se toga da, na primjer, neka deca u ovoj zemlji imaju pravo da budu tinejdžeri, imaju pravo da odrastaju u miru, a neka deca su legitimna lovina. To se desilo i dešavalo godinama moje deci. Nisam o tome pričao, ali osjećam potrebu da večeras o tome pričam, kao i o tome šta se dešavalo nekoj drugoj deci koja su se našla na putu članovima Srpske napredne stranke, nezavisno od toga da li su bili u zabavištu, nezavisno od toga da li su bili u osnovnoj školi, u srednjoj školi. Ovaj režim zbog uticka o nesmenjivosti dozvoljava sebi sve. I čini se da bi njihov najbolji slogan i slogan koji bi im najbolje odgovarao bio "može nam se", a ne "Srbija ne sme da stane". Oni jednostavno nemaju nameru da stanu i ukoliko ih ne zaustavimo, pitanje je da li će u ovoj zemlji biti mesta i za nas, i za našu decu, i za buduće generacije. I Miloš Jovanović, ja ću da kažem predsednik Nove demokratske stranke Srbije, a vi dodajte šta je još bitno. Dakle, ime koalicije i... Da, Srpska koalicija NADA, a dobro veče i vama i našim gledalcima, bitne su promene. Bitne su promene, korenite promene. Ovo zaista postaje nesnosno. Rekao ste malo pre, možim se. Ja se slažem dosta s tim opisom. Mislim da im je moć udarila u glavu i ta preterana količina moći koja već traje neko vreme, ove vlast koja traje bezmalo 12 godina. 12 godina ista ekipa ljudi na vlasti. Povećavali su svoju moć i u nekom trenutku to prosto očigledno i na psihu udari. I sve ovo što doživljamo u ovoj kampanji koja je jedna od najprljavijih kampanja, izvinjavam se na izrazu, ako kažemo najodvratnijih, ali zaista onako najnižih, najbednijih, pokazuje da su te promene više nego potrebne. Neophodne su promene političkog sistema i prosto promene da ne bismo potpuno zastranili kao društvo, jer oni neće stati sa srozavanjem nivoa. Srozali su ga u svakom segmentu, od javne debate, političke kulture, preko medijske te slike, do niza drugih stvari, korupcija. Pričat ćemo o svemu tome, pričamo svih ovih meseci o svemu tome, da ne pominjem kosovsku politiku koja je potpuno krahirala. Tako da, glavna reč, pustite i titule i naše imena. Mislim, mi se borimo naravno za glasače, ja i večeras tražim poverenje građana, ali su promene najvažnija stvar. I građani su ti koji imaju sposobnost da menjaju svojim glasom. I bitno je da ljudi izađu, ja sam to uvek ponavljao i za to se zalagao, tako da 17. decembra da uzmemo sudbinu u svoje ruke. Idemo na pauzu, pa nastavljamo razgovor. I još jednom dobroveče. Dobroveče u nedelju 10. decembra, pred nedelju 17. decembra pričamo večeras. Evo, ja ću da dozvolim sebi da moje pitanje možda bude zasnovano na utiscima, a molit ću sve svoje goste da govore o onome što znaju. Dakle, šta znamo večeras o tome kakve su, na primjer, šanse da se 17. decembra dobije Beograd. Mi čujemo da predsjednik Srbije govori o tome da su
možda i postojale neka istraživanja koja su govorila da je opozicija u prednosti, ali da je opozicija pala i da Srpska napredna stranka ne samo da dobije Republiku, nego dobije Beograd. Je to tačno? Dobro, predsjednik Republike je poznat kao čovjek koji nikad nije rekao laž i neistinu. Osim kad je rekao da neće se kandiduje za predsjednika, osim kad je rekao da će 200.000 ljudi radi na Beogradu na vodi, osim kad je rekao da će Mercedes se pravi i Krbusu, osim kad je rekao da će biti predsjednik svih građana, osim kad je rekao milion jednu stvar koja se pokazala kao neistina, pa i ovo što vi sad pominjete neistina. U Beogradu će opozicija pobediti sigurno ako građani izađu i glasaju, a to isto važi i za Srbiju. Ako bude 5% ljudi glasalo više nego prošli put na izborima, onda SNS i SPS neće moći da formiraju vladu. Ali ako mi dozvolite, pre nego što odgovorim neko sledeće pitanje, nastavimo da kažem dve stvari. Prvo da kažem da je danas smo videli one scene kako navodno naši predstavnici opozicije razbijaju one štandove u Kragujevcu sa kapuljačama i tako dalje. Jasno je da to nema nikakve veze sa nama, jer kod nas takve stvari ne postoje, ali zato postoje u selu Jalbotina. Sam dobro rekao? Jalbotina, tako je. Dok smo ćaskali, Miloš je rekao da je bio čak tamo, je naš jedan aktivista koji se zove Dragan Colić i koji ima 64 godine. Danas su naši ljudi bili u tom selu, on je poljoprivrednik, 80 ovaca. Kad su otišli, došla je ekipa aktivista SNS, jedan od njega je prebio lopatom, on je završio hitnoj pomoći i sad je u policiji. To se dešava u Srbiji. I ostao sam jednu stvar da vas zamolim, dužan, pre dva dana sam rekao jednu neistinu na N1, da kad je dolazio Vučić u NIN, da ga je cela redakcija sačekala, sam dobio takvu informaciju, to nije tačno, želim da se izvinim vašim kolegama iz redakcije NIN-a zbog te moje rečenice, pa sad da se vratim na ovo. Da se vratimo na ovu rečenicu koju ste izgovorili, Beograd, opozicija sigurno pobeđuje u Beogradu ako ljudi izađu. Ovo me zanima tih ako izađu i tih 5% više. Koliko je to? Šta znači 5% više? I prošli put vi znate da u Beogradu opozicija, kada gledate zaista birače, ja sam siguran da svi ljudi koji glasaju za bilo koju opozicijenu stranku glasaju za promenu vlasti, da je to suština. E sad, da li će se neko sutra ponašati ovako ili onako, ja o tome ne mogu da govorim. Ali ti ljudi žele promene. To je sasvim sigurno i u Beogradu ja očekujem i veću razliku ovoga puta za opoziciju. Na nivou Srbije meni zaista smešno deluje kada predsjednik Republike govori o tome će dobiti više glasova nego prošli put, jer se to kosi sa zdravim razumom. Znate, 18 meseci, imali tragedije. Imali smo masakr u Ribnikaru, mlade ljudi u Duboni, imali smo ogromnu inflaciju, najveću rast cena hrane, kriminal i korupcija koje bujaju. Pogledajte juče i dokaze Miroslava Aleksića o tome, Marinika pričala ne znam koliko puta. Sve to ljudi vide. I oni ljudi više neće da podrže to. Znači, apsolutno nije moguće da SNS dobije više glasova nego pre 18 meseci. To je apsolutno sigurno. Ja verujem da ako izađe tih 5% više, to je negde oko 300.000 glasača više nego prošli put, to bi onda bio neki procenat oko 60-61% odnosno na birački spisak, da SNS i SPS neće imati dovoljno formiraju vladu. I onda dolazi onaj deo koju smo prošli put, gospodin Jovanović i ja ovde razgovarali, to je ideja tehničke vlade opozicije koja bi trebalo da dekriminalizuje zemlju, da zaustavi diljenje cena, dalje zaduživanje, da vrati pare penzionerima koje su otete, te neke stvari koje se svi slažemo i da oslobodi medije i pripremi zemlju za slobodne izbore. Ajmo da stanemo tu, ali šta vi, profesore, kažete na kako vi razumete ovaj mali kružić zvani ako izađe 5% više? Šta vi znate o tome? Ko su tih 5% i šta oni nisu razumeli do sada? Sasvim je izvesno da je jedan broj ljudi naseo na onu mantru da su svi isti i da nema za koga da se glasa, a ne razumeju da je poenta u tome da je najveći problem sa ovim režimom njihov utisak o nesmenjivosti. Zato su toliko bahati, zato je tolika korupcija, zato su toliko nasilni. Dakle, da bismo imali dobru i sve bolju vlast, neophodno je da se uvede princip smenjivosti vlasti. Dakle, neće se baviti politikom ni anđeli, ni sveci, nego će se baviti politikom ljudi. I tom logikom da nećemo da glasamo za manje zlo, možete da se vodite svuda na svetu, jer nigde niko nije savršen. Dakle, ljudi se bave, nesavršeni ljudi se bave politikom. U tom smislu, to su nekakve udbaške mantre koje su podmetnute građanima Srbije. Ja verujem da u Beogradu opozicija
mora odneti pobedu. Dakle, da je zaista krajnje vreme da se stane na put ovom samovlašću, ovom uništavanju glavnog grada. Žao mi je što opozicija nije više spominjala i pokrajinske izbore. Dešavaju se pokrajinske izbore, nema spotova. Nekih 100.000 građana je glasalo za autonomističke stranke u pokrajini. One bi po definiciji sada inklinirali levoj opoziciji ili opoziciji levog centra i centra, odnosno Srbiji protiv nasilja. Ali u svakom slučaju, važno je da, iako u pokrajini postoje manje šanse da opozicija pobedi nego na centralnom nivou zbog SVM-a, jer on ima, recimo, zbog strukture stanovništva negde 4 puta veći procenat podrške u Vojvodini, naravno, nego u centralnoj Srbiji, važni su i ti pokrajinski izbori. Međutim, u Beogradu su šanse najveće. Dakle, tu je nedvosmisleno veoma važno, čak rekao bih od krucijalnog značaja, recimo da Srbija protiv nasilja dobije jedan glas više nego Srpska napredna stranka iz dva razloga. Prvo, iz psihološkog razloga, da se razbije konačno taj mit o nepobedivosti Srpske napredne stranke, jer razbio bi se u parampačad ukoliko bi se u prestonici desio jedan glas više za neku opozicionu listu, a iz drugog razloga zbog toga što bi se, što kažu klinici, obrnula igrica, pa bi tada propali glasovi onih lista koje su ispod cenzusa, otišle opoziciji u većoj meri nego što bi otišli režimu. Dakle, zbog toga je veoma važno da građani Beograda shvate da se u Beogradu zapravo lomi sudbina Srbije. I veoma je važno, dakle, da neopredeljeni glasači desne opcije, to nije opcija za koju ja glasam, ali je to opcija koju uvažavam, budu svesni toga da režim pokušava da spusti ispod cenzusa i Narodnu stranku i Demokratsku stranku Srbije. Narodnu stranku jer se zalagala za jedinstvenu listu desne opozicije, a Demokratsku stranku Srbije zato što se zalagala za jedini normalan princip, a to je da se formira zajednička tehnička koncentracione vlada posle izbora i da glasaju za ove dve liste. DSS je u nešto bolje pozicije jer je u koaliciji, Narodna stranka je sama. Mislim da je bilo šteta da nema Siniše Kovačevića, da nema Sande Raškovića, da nema Vuka Jeremića u parlamentu. Dakle, oni u intelektualnom smislu daju određenu specifičnu težinu tom parlamentu. Zajednički ove liste, siguran sam, formiraće vlast u Beogradu. Ali još jednom napominjem, dakle, jedan glas više za Srbiju protiv nasilja drastično menja atmosferu Srbije i te kako će početi da razmišljaju ljudi i u policiji, i u tužilaštvu, i u medijima, kad vide da SNS ne samo da nije nepobediv, nego može da izgubi u glavnom gradu i to da može da ima manje glasova nego neka opozicionalista. Kad profesor Pajtić kaže da je to udbaška mantra, nećemo da glasamo za manje zlo, da li biste se složili sa tim i šta bi još moglo da se doda tom spisku za koje većina građana veruje da ide iz njihove glave, a da zaista ne razumeju da je to podmetnuta, pa eto, udbaška mantra? Pa ne znam da li udbaška, ali mantra je prilično inteligentna mantra. Dakle, u krajnjem slučaju manje zlo je bolje nego veće zlo po definiciji stvari, po logici stvari. Naravno, ideja je da nekom trenutku počnemo da biramo one koje zaista hoćemo i volimo. Ja mislim da ima dovoljno kvalitetnih ljudi na političkoj sceni. Dovoljno. Dovoljno da može da se izabere neko ko je ne manje zlo nego koga možete da verujete i u čiji program možete da verujete. Da li je politička scena sjajna, daleko od toga da jeste, ali bože moj, to je neki proces. Mi smo ipak relativno mlada demokratija kao zemlja. Dakle, imate ove istočne evropske zemlje, centralne Evrope takođe, koje su tu tranziciju prošle kudi kamo lakše, bez ratova, bez raspada zemlje, bez geopolitičkih pritisaka. Mi dan danas, 30 godina i nešto više, boga mi, 33 godine od početka raspada one bivše države, vučemo jedan problem koji ne možemo prosto da ostavimo na cedilu, to je Kosovo i Metohija, to je teritorijalna celovitost naše države i to prosto moramo da branimo. Dakle, nije taj put Srbije bio lak i verovatno neće biti lak ni u budućnosti, što dodatno nas obavezuje da budemo ozbiljni. Tako da tih mantra ima nekoliko. Ja bih samo vratio na ovo što je rečeno. Novi DSS i POKS. Dakle, Srpska koalicija NADA stoje kudi kamo bolje nego, izvinjavam se, druga stranka koju ste pomenuli. Dakle, za nas cenzus uopšte nije upitan. Pitanje je koliko ćemo da idemo visoko, mada to nije lako jer je prljava kampanja koja se vodi protiv nas, evo već od februara meseca, toliko jaka. I ja ponekad moram da suzbijem entuzijazam kod mojih ljudi i u POKS-u i u novom DSS-u koji zbog reakcija na terenu, koje su zaista sjajne, mi nailazimo na vrlo dobre reakcije, već nas vide na, ne znam, dvocifrenim ciframa, nikad se ne zna, ali ja sam tu mnogo rezervisaniji zato što znam da i te neke režimske televizije na koje ja nisam dobio poziv od 3. aprila 2022. godine. Gospođo Bećković, ja kao neko koji ipak osvojio 3. mesto na predsjedničkim izborima je neko za koga je glasalo 226.000 građana. Nisam ja toliko bitan. Bitno je tih 226.000 građana, dakle 6%. Ja nisam od 3. aprila 2022. dakle više od godinu i po dana
pozvan ni jedan jedini put na te, to su ipak četiri komercijalne televizije, ali sa nacionalnom frekvencijom, koja obavezuje zakon o elektronskim medijima i zakon o informisanju. I ovo čak u toku kampanje nisam dobio ni jedan jedini poziv. Hoću da vam kažem, negativna kampanja će svakako ostaviti traga, ali mi onako dobro gazim u onom pozitivnom smislu i na terenu smo bili prisutni. Doduše, u toj Albotini nisam išao. Stranački tamo sam išao zbog Časlava Colića, možda su i porodica, naš najveći kopista freskoslikarstva, ali to je sad neka druga tema. Sve u svemu, teška je borba. Stvarno su našli pa zašli. Mislim da je to najbolji opis danas Srpske napredne stranke. Ljudi, 12 godina. Sljedeće godine u prilu će biti 12 godina. Nijedna vlast od povratka više stranačja nije toliko trajala. Nijedna vlast u Srbiji od 90. godine nije imala toliko dugi vek na tim pozicijama. A pošto to pritom i nisu, ajde da se ne lažemo, nisu to ne znam koliko kvalitetni ljudi moralno, nekad ni intelektualno. Puno je preletača iz svih stranaka, pa iz DS-a, ali iz DS-a, iz raznih stranaka. Dakle, ima tu mnogo oportunizma, a malo ili ni malo Srbije ili srpske vizije. I onda, ili vizije o Srbiji. I onda i taj novac, imali su tu šansu, i s time završavam, da u tom njihovom periodu vladavine novac je bio prilično jeftin. Od 12. i 13. godine bilo je mnogo novca, oni su tu zaista jedna interesna grupa i to kad krene da se lomi, izvinjam se na izrazu, kad krene se para taj džemper, to će ići preko noći. Neće ostati ni dugmići na kraju, a ja mislim da ta promjena zaista može da krene od Beograda. I da odgovorim na vaše pitanje za Beograd, izvinjam se, postavili ste gospodinu Đilasu to pitanje, ja ne vidim, ja ne radim istraživanja, niti imamo novca, niti se nešto pretjerano uzdamo istraživanja, ne zna se ko za koga radi. U krajnjem slučaju ne menja ništa na moju aktivnost. Ja radim, mi radimo svi ono, kao zmajevi, pa sad dokle dođemo. Ali vi nemate to što je rekao Aleksandar Vučić, mene su neki vaš kolega, više ne znam s koje televizije ili portala me pitao baš za tu njegovu izjavu da sad već bolje sto u Beogradu, oni nose Beograd. Na osnovu čega može da se desi da SNS ima više glasova nego prošli put, znajući da prošli put nije bio pre 18 godina, nego pre godinu i po dana. Tad je već opozicija imala veći broj glasova u Beogradu, pre godinu i po dana. Ne vidim šta danas može da promeni to stanje, osim dodatno u korist opozicije. Bio je Ribnikar, bio je Mladenovac, to je rečeno malo čas. Bila je i Banska, koja je nacionalno poniženje. Imam neke poznanike, ne čak ni prijatelje, poznanike koji su mi nakon Banske rekli, ovo više ne može da se trpi, ovo mora se menja. Beograđane, koji također su i nacionalno opredeljeni. Imate inflaciju, imate sve veće ludilo medijsko i sve veću vulgarnost na medijima. Šta to može, a svakako nije Expo 27. da se ne lažem, ako je to uopšte dobro. Šta to može da opredeli nekog glasača u Beogradu koji ranije nije glasao za Srpsku naprednu stranku, da evo sada, 17. decembra, u Beogradu glasa za njih? Apsolutno ništa slično ne postoje. Nemo. I mislim da to nikakve šanse SNS nema. Ali da li... E, ali kontrola je bitna također. Izbor. Ono što sad znate, dakle, da li... Evo, ako nema nikakve logike u tome da bi sada neko posle godinu dana... Godinu i pol. Ali da li ima logike u tome da se smanji vaš broj glasova? I da li su, recimo, vaši birači, oni koje vi tretirate kao svoje sigurne, da li su oni razumeli zašto je vama važno da govorite da se ne može menjati vlast bez koalicije sa desnom opozicijom. Da li su oni to razumeli ili to tretiraju kao neku izdaju i kažu pa kako moguće da idete zajedno sa nekim koji je protiv Evrope? Ja mislim da su... Pa ja prvo ne mislim da su svi protiv Evrope. Pokazala sam Miloš Jovanović. Znači, ono što je... Prvo, mi smo svi u Evropi. Ovo je evropska zemlja, mi smo evropski narod. Toliko smo života uložili u slobodu Evrope da nas niko iz Evrope ne može izbaciti. Čak i mi sami, ako pokušamo, ne možemo, smo geografski tu gde jesmo. Ono što je važno, ja mislim da naši birači nisu ovi birači koji, gledajući Pink, Happy, te neke medije dobijaju informacije, onda veruju sve to. Naši birači paze na svaku našu reč, vrlo nas kritikuju, vrlo su racionalni ljudi i oni znaju da je takva situacija u Srbiji da bez saradnje između onih koji žele da ovu zemlju naprave normalnom nije moguća promjena vlasti. I kada neko dođe i kaže, evo ja vas pitam, evo mogu da pitam Miloša, mada njegov odgovor pretpostavljam da znam, da li mi svi želimo da se zaustavi korupcija i kriminal koji je sve preuzeo u ovoj zemlji i to vidimo na svakom koraku? Ja mislim da svi želimo. Jer svi želimo da se zaustavi divljanje cena i da Srbija ne bude zemlja kojoj je posle Mađarske i Turske najveći rast cena hrane u Evropi. Ja mislim da svi želimo.
Da li svi želimo se zaustavi zaduženje koje je ogromno i koje raste iz dana u dan? Da li mi svi želimo da damo podršku domaćoj privredi uz poštovanje stranih investitora koji donesu novu tehnologiju i daju velike plate? Dobro došli su i više nego dobro. Ali ne može taj kvantni skok u životnom standardu ekonomije bez domaće privrede. Da li svi želimo da imamo slobodne medije? Da li svi želimo da uložimo u zdravstvo da nam ne odlaze lekari i medicinsko osoblje? Da li želimo svi da promenimo odnos prema prosveti, prema nastavnicima, da oni opet budu uvaženi profesori? Evo, ovde su dva profesora. Ja govorim o srednjoj školi, osnovnoj školi. Se promeni. Da, svi to želimo. To je jedini ko ne želi sve to, su SNS i SPS. Jer samo njima odgovara da ova zemlja ostane takva. Svih ostali hoće promjene. Pa hoćete promjene, gospodo? Pa to je jedini način. Tehnička vlada, sa strane stvari oko kojih se ne slažemo, zemlja se demokratizuje, oslobode se mediji, za godinu danas su izbori na kojima će građani Srbije zaista na osnovu informacija moći da se opredele u kom smeru ova zemlja treba da ide. Miloš, nešto ste hteli? Mnogo toga. Ja sam rekao više puta već naš stav, potpuno jasan, šta posle izbora i s kim može saradnja posle izbora i zašto je ta saradnja neophodna, jer promjene ne mogu da dođu drugačije, promjene su neophodne. Ne bih se mnogo začitavao, trčao pred rudu na neki način s tehničkom vladom, to smo već rekli, tu se slažem, ja sam to rekao 100 puta, ajde samo da ne primimo račun bez krčmara, da prođu izbori, da mi ne da nateremo, nego da ubedimo ljude prvo da izađu, ja mislim da je to građanska dužnost, osnovna građanska dužnost i naravno da poklone svoj glas opoziciji. Ja se borim za svoju koaliciju, svako za svoju, to nije ništa sporno. Da se vratim na ovo vaše pitanje, da li naši birači razumeju? Pa, ogromna većina, da ne kažem svi, da. Zato što naši birači, delno zbog demokratije, koja danas skoro pa da ne postoji u Srbiji, delno zbog nacionalnog opredeljenja i kosovskog pitanja, i prihvatanja od strane Aleksandra Vučića francusko-nemačkog sporazuma. Mi znamo da ga je on prihvatio. Znamo i šta taj sporazum znači. Znači priznanje secesije naše južne pokrajine. Meni je vrlo simpatično kao neke druge stranke sa desnice. Znate, one se bore svom snagom protiv tog sporazuma, nikako da pomenu reč, odnosno ime čoveka koje je sporazum prihvatio, Aleksandra Vučića. Ja sam gledao neke od tih kolega, zapenili da brane, sa se bore protiv tog sporazuma, nigde da pomenu, ponavljam, Aleksandra Vučića koji je sporazum prihvatio. Zašto vam ovo govorim? Ako neko hoće, svaki nacionalno opredeljen birač koji je protiv tog sporazuma, ako hoće da se taj sporazum zaista ne primeni, prvi uslov, nužan uslov je da se razvlasti režim Aleksandra Vučića. To je jasno kao dan. Kako može se razvlasti režim kao Aleksandra Vučića? Pa jedini je način. Tu se vraćam na rečenicu Vojislava Mihajlovića. Pa čujem da ga je Aleksandar Vučić negde pominjao tu moju rečenicu, pa rekao, ko da citiram Hegela, a Voja Mihajlović je, ne znam, najgori ovo. Prizeman čovek. Eto, ja to ne gledam, to mi je rečeno. Prizeman ili ne? Naravno da nije. Ali rekao nešto što je elementarna istina. Ko nije za saradnju opozicije nakon izbora, taj nije za smenu vlasti. Ponavljam, ko nije za saradnju opozicije nakon izbora, taj nije za smenu vlasti. Tačka, to je jednostavno koje 2+2=4, to je bukvalno tako. Mi smo za smenu ove vlasti. Da li je put idealan? U Beogradu je manji problem. Nema tu tih ideoloških razlika. Neće ni tu biti lako. Od urbanizma pa nadalje, ali to je mnogo prihvatljivije i lakša varijanta. Da li je tehnička vlada idealan put? Nije. Nije. Da li se meni sviđa da budem s nekim? Ne nužno, naprotiv. Ne slažemo se manje više ni o čemu. Da li ima drugi put? Ja znam da nema. I svi znamo da nema. Ja mislim da je to jedino odgovorno ponašanje danas. Jedino odgovorno ponašanje danas. Alternativa je da li ovi ljudi ostanu. I da ih gledamo još narednih ne znam koliko godina, svako veče, svaki dan, po 18 sati dnevno sa tih raznih televizija. Kako bih vam rekao, ljudi, 12 godina... Prirodna, banalna stvar je smeniti vlast u demokratskoj državi. Kad ovoliko dugo traje, čak je i zdravo smeniti vlast. Dajte da vratimo malo u svoje ruke moć odlučivanja, jer jeste u našim rukama. Da. Vidi se da je kolega Jovanović sa pravnog fakulteta, dakle, neki iz opozicije govore o tome da su protiv prihvatanja francusko-nemačkog sporazuma. On je prihvaćen, dakle, po Bečkoj konvenciji u ugovornom pravu, dakle, dovodna je usmena saglasnost, Aleksandar Vučić je predsednik države, dakle, kao šef države jeste vlastan, dakle, da prihvati jedan sporazum koji će obavezivati državu. Postavlja se pitanje da li Srbija želi implementaciju ili ne želi. Taj se sporazum već implementira, vidimo na primeru tablica i tako dalje.
dalje. Dakle, pitanje je da li će predsjednik države odgovarati zbog kršenja Ustava nekada i pitanje je da li će sledeća vlast, dakle, u krivično... Član 307. Krivičnog zakonika, ugrožavanje teritorijalne celine države. Dakle, šta god komisija o tom sporazumu, to jeste u ovom trenutku protiv Ustava. Apsolutno sporazum. Dakle, i druga stvar, postavlja se pitanje da li će neka nova vlast implementirati taj sporazum ili neće. A da li on postoji, da li u međunarodnom pravom smislu on obavezuje Srbiju? Da. Kakve će biti sankcije ukoliko ne bude implementiran, vidjet ćemo. Dakle, to nije, tu nema kognicijskog postupka, tu nema izvršnog postupka, to nije panični postupak, to je međunarodni ugovor, ali je više nego dovoljno, dakle, ta usmena saglasnost, jer tu postoje zapisnici, audio, video zapisi, svedoci, i samo u Srbiji je moguće da dođe predsjednik države da vas laže, kaže, nisam prihvatio. Dakle, to je verovatno šokantno za sve međunarodne činjenice. Ono što je, čini mi se, jedno najgorih podmetanja kada govorimo o toj budućoj tehničkoj vladi, jeste primoravanje opozicije da se izjašnjava o putu evropskih integracija. Da li se slažu o evropskim integracijama? U zemlji u kojoj su poništene institucije, poništena demokratija, poništena sloboda medija, gde nijedno poglavlje nije zatvoreno, gde Evropi ne pada na pamet da primi Srbiju koja svaki 10 godina izabere autoritarnog diktatora za predsjednika države, kad god razgovarate s ovim iz Brisela, kažu nećemo ponoviti grešku sa Bugarskom i Rumunijom. Dakle, to je kao iz onog vica kada kaže Lala, 50% šanse su biti, da će biti sa Sidney Crawford. Dakle, ja sam za, samo još da ona pristane. E, to je, dakle, situacija sa Evropskom unijom. Mi ili nikada nećemo postati deo Evropske unije, ili je to tako daleko budućnost da je ovo čisto kukavičje jaje, da bi se učinilo nemogućim nekakva tehnička koalicija, takozvane leve i takozvane desne opcije posle izbora. Da li bi ove ljudi, i to su ključna pitanja, formirali gangove koji bi mleli ljudi, prodavali deci drogu, ne bi. Da li bi oni rasprodali Beograd kao što smo to vidjeli po situaciji na Beogradu na vodi? Ne bi. Da li su to ljudi koji bi nas tretirali kao idiote? Ne bi. Da li su to ljudi koji bi potpuno razorili sve institucije? Nisu. Dakle, to su suštinska pitanja za mene kao nekog ko je glasač. Dakle, nisam ni političar, nisam ni kandidat na listi. Da li bi oni pravili najveću plantažu marihuane u Evropi i potom krivično gonili policajce? Ne bi. To su suštinska pitanja. To se Evropskom unijom, to ćemo da vidimo kad bude, dakle, a to se neće dogoditi sada kada bismo krenuli krvnički da radimo, da postoji nacionalni konsenzus, najmanje 10-15 godina nemamo nikakve šanse da uđemo u Evropsku uniju, a kako stvari stoje, nemamo uopšte, jer imate i enlargement fatigue, imate nekako načelno opredeljenje Evropske unije da se ne širi, a pogotovo da se ne širi na Srbiju koja je u njihovoj vizuri krajnje problematična država, bez demokratske tradicije, bez institucija, gde postoji sklonost da se glasa za autoritarne lidere koji poništavaju svaku ideju demokratije ili evropskih vrednosti. Okay. E sad, ako sad ovo što slušamo ovde, evo, proteklih 20 minuta, utisak je da svi sve znaju. I da i vi verujete da je građanima sve jasno. Ja se sad opet vraćam na ovih vaših 5% koji i dalje ne žele da izađu. Kako ste vi napravili taj fotorobot? Ko je taj što i dalje ne zna da izađe? Ja nisam toliki pesimista kao Bojan da to treba trajati toliko godina. Ja mislim da mi to možemo, što se nas tiče, brže da uradimo ono što je neophodno kad je u pitanju Evropska unija, ali se slažem da sa te strane nema u ovom trenutku preteranog entuzijazma, a nema ni razumevanja, jer je Evropska unija, da budemo potpuno iskreni, od Angele Merkel ovih 10 godina je podrška Aleksandru Vučiću. Da li je to zbog toga što je on zaista na Kosovu i Metohiji dao sve što je mogao da da? Da li je to razlog vađenja litijuma, koji da nema Vučića ili konsenzus da ne može da se vadi litijum? Znači, on je čovjek jedini i stalno priča da to treba da se radi. Da li je to neki biznis model i varijante? Ja u to neću sad ulazim. Ali to jeste činjenica. Zašto ja verujem da... Znači, ošte pre svega nije lako da će 5% više, jer vi treba da znate podatak da je prošle godine iz ove zemlje otišlo u Europsku uniju po podacima Eurostata, znači svaka zemlja Europske unije dala podatke. Prvi put je dozvolu boravka u Europskoj uniji dobilo 75.000 ljudi. Oni su otišli iz Srbije. Znači, prvi put su dobili dozvolu boravka. 2012. ih je bilo 27.000. To je povećanje u 2,5 puta. Svake godine u Srbiji, nažalost, premine 40 do 50 ljudi više nego što se rodi. Za 30 godina će ova zemlja biti u situaciji da nas ima samo 3 miliona, za 50 će nas biti milion. Znači, to je realnost ako mi ovde nešto ne promenimo.
A te promene su ovo što je pričao i Bojan, što je pričao i gospodin Jovanović, i to je suštinska stvar. Ja najviše me pogađa, iskreno da kažem, ne to kad bi pričao da sam ukrao 619 miliona, da sam, ne znam, tuko ženu, decu, tasta, da ne znam šta nisam radio, ovaj Bulatović gleda da sam ljubio Ćurana, mislim, još išao i dalje od toga, mislim, ja više stvarno ne znam šta će još da smisle o meni. Ali mene najviše pogađa kad ljudi kažu isti su. A nismo ljudi isti. A zaista nismo isti. Niko od nas ne bi pravio plantažu marihuane i niko od nas, policajce koji to otkriju, ne bi dovodio situaciju strahu i za život da budu smenjivani. Ne, ti policajci bi u našem sistemu i takvi policajci vodili srpsku policiju. Niko od nas ne bi na ovaj način zaduživo zemlju. Niko od nas ne bi pravio puteve bez tendera po cenama tri puta većim nego što je realno. To niko od nas ne bi radio. Niko od nas ne bi sprečavao slobodu medija. Pa vi ste, gospođo Bećković, u ovoj emisiji imali na nacionalnoj frekvenciji pre 10 godina. Znači, to je suština. I ja sam bio opozicija i u vreme kada je vladu vodio Vojislav Koštunica, Demokratska stranka je bila opozicija. Nisi imao nikakve probleme u ovoj zemlji. U ovih 10-12 godina, koliko ovo traje, svi koji su opozicija imaju probleme. Ne pusti Dragana Đilasa i Miloša Jovanovića. Vi imate da se nečija deca izbacuju iz obdaništa. Imate se pale automobili, da se ljudi prebijaju, da se ucenjuju za posao, da skupljaju sikune te kapilarne glasove. Znači, ljudi žive pakao od života zbog toga što su ovi ljudi na vlasti. I mi nismo isti. Meni je da neko došao kao gradonačelnik, u tome ću završiti, i rekao da mi u gradskim preduzećima pravimo spiskove ko će za nas da glasa, taj bi bio oteran istog trenutka. Vaše pravo je glasati za koga hoćete. To je suština. Znači, nije isto. Apsolutno nije isto. I to je jedino što me vređa. I zato vam kažem, ja verujem da su ljudi videli, vide oni rast cena hrane, pa ne možete da ih lažete. Vide oni kriminalnu korupciju, vide oni bahate, vide oni da ovi ljudi prozivaju Stefana Mitrovića, koji je bio poštar u štrajku, kaže, vidi, vozi Dačiju. Odakle njemu Dačija? Pazi, odakle mu Dačija? Ljudi kao, a ovaj kum vozi McLarena, ovaj drugi vozi Lamborghinija, onaj Kokeza u Majamiju tamo živi bez problema. Oni svi ljudi žive neverovatno, nose žene tašne od 10.000 evra, predsjednik ima sa koje od 5.000, svi deca u privatnim nekim školama koje se plaćaju. Odakle njemu Dači? E, to je zaista top lista nadrealista. Sećate se, zaista sad završavam, sećate se one emisije kad napadaju političari koji štrajkuju rudare što imaju voz i vozom idu u okno. I oni kažu i mi hoćemo voz. To je taj nivo do koga smo mi došli. Ne može top lista nadrealista, mora sratiti mu realnost, to ćemo jedan normalan život, bez neizvestnosti, stabilan, siguran. Za to ima rešenje 17. decembra. Izađete i glasate. Otišlo je predaleko. Ljude koji su davali potpise za naše liste na lokalu, oni proveravaju posle te potpise, zovu ljude, pritiskaju ih. Neverovatne stvari se događaju. Zaista ovo klizu jedno ozbiljno, ozbiljno autoritarno društvo i nas čekaju i ozbiljne promjene političkog sistema. Ajde da se ne lažemo do kraja. Mislim, ovo niko nije bio ovako beskrupulozan, pa da ove naše sistemske greške u političkom sistemu dovede do ove razme, do ovih razmera. Stranačko zapošljavanje, ucjenjivanje, pritisci. Pazite, ono Bavanišo što je bilo, mene stvarno bilo sramota kad su opkolili onog poljoprivrednika i to njegovi sugrađani. A od sugrađana jedan čovjek je, šta beše, iz hitne pomoći, lekar, doktor. Šef hitne pomoći. Pazite, koje je to poniženje i kako ova vlast zapravo prezire svoje građane i svoj narod. Jer samo neko ko prezire svoj narod može da ga ponižava na taj način. Da tera ljude, i to ljude, to je neki doktor, nije sad to bilo ko, da ga isteruje iz kuće s kolima kako bi blokirali svog komšiju koji je poljoprivrednik koji hoće da protestuje. Takvih primjera imate mali milion. To je zaista sad otišlo predaleko i mora da se menja. Ja da se vratim na jednu uslovno rečenu suštinu. Da se to ne bi ponavljalo u budućnosti. Ja se lično zalažem, ali Srpska koalicija NADA, novi DSS POKS, za promenu političkog sistema. Da malo vratimo odgovornost svima nama. Šta to podrazumeva? Na prvom mestu promjena izbornog sistema. Dosta je više sa proporcionalnim izbornim sistemom koji jača stranke. Mi imamo danas partijsku državu kao nikada što nije postalo. Možda u vreme komunista. To je prilike to. I Vučić voli da poredi svoju organizaciju sa Savezom komunista. Više puta je to javno uradio. Što opet govori o njegovom profilu anti- i nedemokratskom. Dakle, promjena izbornog sistema, kada budemo omogućili ljudima da glasaju za svoje predstavnike po imenu i prezimenu, tada ćete razbiti snagu stranaka. Stranke moraju da postoje, ali neće moći ovako da funkcionišu. Tada oslobađate institucije i pravosuđe i policiju i medije. Pa ljudi, ovdje se nama dešavalo da ljudi po Bavaništu zovu policiju, ona neće da izađe na teren. Pa vi ste stavili sve u funkciju
ove države bija ona njena, mislim, mene je odvratno da pričam o tome, ali njena saopštenja povodom uslovno rečeno slučaja Miketić Đorđe su skandalozna, su sramotna. Bija se osramotila, obrukala, to je nevjerovatno što je sebi dozvolilo. Da ona komentariše tamo neki snimak koji ne ugrožava, svakako ne ugrožava bezbednost ove države. Tamo, što neću da, ali pazite, to što je bija uradila, vam pokazuje da smo mi izgubili državu čak i u onim institucijama čija je funkcija, možda najviša, jedina funkcija da štiti bezbednost ove države. Čime se oni bave? Tračevima, nekim bezveznim tamo snimcima koji nikog u životu ne zanimaju, jer su privatni. Privatan snimak je privatni snimak, nije javna stvar i ne treba da je javna stvar. Ovi su ljudi uništili državu. Oni su, ja za sebe i za Novi DSS volim da kažem, jer smo koaliciju da smo državotvorni i ozbiljno promišljamo sudbinu države i promjena političkog sistema je u funkciji toga. Oni su državo razarajuća stranka. Oni, znate, to je kao jedna ekipa koja se našla na vlasti, koja je onako skupila samopouzdanja ovih 10-12 godina, stekla ogromno bogatstvo i zaista misli da može sve da radi. Sve funkcioniše nekim neformalnim vezama, sve se odvija na stranačkim forumima, a onda institucije samo pečatiraju eventualnu odluku. Pazite, evo Dijana Hrkalović rehabilitovana. Ja sam o njoj slušao sve najgore na televiziji od strane istog tog režima. Sad je heroina postala. Više se ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Niko pije, niko plaće. Nas ko plaće. Plaćemo svi mi. Da. A propos tih 5%, apropo toga da su svi isti, dakle, sećam se i komunističkog perioda, bio sam svešteničko dete u tom periodu, i Miloševićevog perioda kada sam hapšen, i perioda kada je Koštunica bio na vlasti, Demokratska stranka u opoziciji. Dakle, čak i za mafiju, a da ne govorimo o te sisteme koji su za ovaj sistem funkcionisali kao švajcarski sad, žene i deca su bila svetinja. Ja sam za vrijeme ovog režima doživeo da moje 15-godišnje dete koje je sedelo u automobilu po bela dana na zadnjem sedištu, policajac izvuče iz automobila kad je čuo kako se zove i ko mu je otac, rekao, a Pajtić, u tebe sam čekao, da ga nasled grada skine golog, da bi ga ponizio, da bi ga unizio, da bi uništio tu mladu dušu, da bi ga doveo do situacije da se plaši sutra ljudi u uniformi, da se oseti kao dete trećeg reda, da se oseti kao politički nepodobno biće koje je tek odrasta. Dakle, ja sam doživao da ovog režima, da u školu koju su tada, su moje deca bile 11-12 godina, dakle, na svaka 3 metra napišu Pajtić Lopo, da se razumemo, dve porodice Pajtića ima u Novom Sadu, dakle, jasno je, dakle, da time stavljaš decu koja su ne maloletna, nego izrazito mala, dakle, od 11-12 godina na stup srama, da ih izvrgavaju ruglu, njihovi prijatelji, drugari, nastavnici. Ja sam doživao to da pre godinu i po dana pred imenom i prezimenom čovjek preko maila, dakle, najbrutalnijim nasiljem moje deci. Zove se Ljubomir Čalenić. Potvrdilo je tužilaštvo za visokotehnološki kriminal da je to ta osoba. Dakle, u istom danu je prećeno Vučevićevom sinu. Sutra dan je uhapšen, taj koji je pretio. Godinu i po dana ja ne mogu da isteram da se bilo šta preduzme protiv tog čovjeka. Dakle, osjećaš se potpuno bespomoćno kao roditelj. Hoćeš da poludiš, dakle, osjećaš se poniženo, osjećaš se jadno jer ne možeš da zaštitiš rođenu decu. To je priroda ovog režima, bestijalna priroda. Iako ljudi koji ne znaju da li da glasaju ili se premišljaju, prebrojavaju broj anđela na vrhu igle, dakle, bave se skolastičkim raspravama, da su svi isti, ko je manje zlo, tralala, treba da znaju da će doći i po njih u jednom trenutku. Toga nisu bili svesni roditelji u Odžacima kada je SNS zaposila svog kandidata za odbornika, potpuno nekvalifikovanog da radi sa decom, pedofila koji je 35 dece maltretirao zato što voli decu, a može nam se, jeli mi smo na vlasti. Nikada nigde u svetu nije neko ko nije kvalifikovan dobio priliku da radi sa decom. Pitajte se da li je to jedini pedofil koji se dosetio da se zaposli u zabavištu zato što voli decu. Da li su toga bili svesni roditelji, braća, deca, mladih žena u Brusu, u Jagodini, koje su volkali i ljupkali funkcioneri. Da li su to jedini primjeri? Sigurno da nisu. Dakle, ovi ljudi koji vode ovu državu i režim su poneti idejom da su nesmenjivi. Poneti su idejom da budu bahati, da im niko ništa ne može, da nikada ni za šta neće odgovarati i zbog toga je apsolutno svako ugrožen. Pogledajte šta se desilo u Duboni i Malom Orašu. Ja sam slučajno bio u jednom prilikom i u svadbi u Duboni. Imam prijatelje u Duboni. Dakle, znalo se da godinama Klipan maltretira svoje sugrađane, da posjeduje naoružanje koje nije smeo da posjeduje, da bi ga u normalnoj državi uhapsili, priveli, da ne bi bio u prilici da pobije opet decu 15, 17, 18, 19 godina. Dakle, sva ta deca nisu bila deca
političara. Ni deca u Odžacima, ni u Duboni, ni u Malom Orašju, ni te nesrećne žene koje su bile maltretirane. Dakle, nije to nasilje rezervisano samo za Pajtićevu decu, Đilasovu decu, Jovanovićevu decu. Dakle, svako može biti žrtva ako zapadne za oku nekom iz Srpske napredne stranke. U tom smislu, ljudi, doći će po vas. Ako im se dopadne vaše dete, dopadne vaša firma, dopadne kuća u kojoj živite, doći će po vas ako ne glasate. I to je suštinska poruka. Ako se to ne razume, meni je jako žao. Ova država nema nikakvu šansu i nikakvu budućnost. Imaće budućnost samo kratko ovo za Dubojno, odnosno za Mladenovac. Vraćamo se na korenite promjene i političkog sistema i vraćanje prava državi. Vraćanje pravne države. Rađen je dokumentarac. U Mladenovcu, odnosno Duboni, je bio problem što, vi kažete, klipan, zločinac. Mislim, zločinac je. Jasno je sve. Ubica jeste maltretirao celo selo dugi niz mjeseci i godina. Nisu ga prijavljivali. To je problem. Što više ljudi su izgubili veru u institucije. Nisu ga prijavljivali jer su smatrali da ne može ništa to da promeni. Kad prijavite policiji, pa pravosuđe, ništa se ne dešava. Zato što je otac visoki dužnosnik režima. Treba to reći. U vojsci. Da, visoki dužnosti. Dobro, vojska, ja bih odvojio vojsku od režima. To je još najzdravija institucija u našoj zemlji, verujte mi, to ponešto i znamo o tome. Ali nisu prijavljivali, jer ljudi više ne veruju u državne institucije. I ponavljam, mi smo imali, pazite, nije to sudbonosna stvar, ona Sava Mala, u smislu šta je srušeno. Šta je tu sudbonosno u negativnom smislu? Ponavljam, što su ljudi tog dana, te večeri, zvali policiju, a policija nije izašla na teren. Tu vidite potpuno rasulo države. I druga stvar koja je bila tad već uzbunjujuća i za uzbunu, predsjednika države, tad je bio još uvijek predsjednik vlade, ako se ne varam, koji opravdava bespravno rušenje time što se radi o bespravnim objektima. Ja sam to 100 puta rekao, pa ne možete, zato što je nešto bespravno, da bespravno i rušite. Ali si ispostavio da može. Mora da postoje, pa ovdje, gospođo Bećković, na prošlom gradskoj skupštini. Imenuju se, i ovo nije strašno u smislu posljedice, ali je strašno u smislu gaženja prava, imenuju se vršioci dužnosti direktora javnih komunalnih preduzeća na prošloj gradskoj ili pretprošloj gradskoj skupštini. Ne znam da li je bila jedna umeđu vremenu. Po zakonu o javnim preduzećima, isto lice ne može biti birano 2 puta na mesto vršioca dužnosti. Naš odbornik Marko Sarić izađe i kaže većini, ljudi, evo vam zakon, evo član, pročitaj im član. Ako izglasate ove iste ljude koji su do sada bili vršioci dužnosti, kršimo direktno zakon, gazimo ga. Tišina, prođe njegova diskusija, oni izglasaju opet iste ljude, flagrantno kršeći zakon. Kažem, neće to imati, ne znam kakve posljedice, ali je ilustracija dobra koliko oni nehaju za zakon. Zato vam kažem, oni su ljudi koji su uništili državu. Država počiva na pravu. Država ili je pravna ili nije. U ovom slučaju smo dobili partijsku prćju SNS-a. I sve može. To ste u pravu, sve može. Može da se ne javi policija, može da se opkoli čovjek u Bavaništu, može da se laže o svima nama i to manje više na to što predstavlja. Ali ajde da vidimo zato taj neki minimum, ono što znate da može i ono što građani očekuju kad kažu hoćemo pravdu, hoćemo da vidimo da je neko odgovarao, hoćemo da vidimo da se nešto nije desilo. Šta je ono što može da bude vidljivo za 3 mjeseca? Pa sve kažem da me je stvarno potreslo što je Bojan ispričao, jer znam i šta sam ja prolazio i to je što me on se čovjek i ne bavi politikom. Tako. Do. To je strašno. Tu deca su najveće žrtve svega toga. Ja mislim da je ovo vaše pitanje, ja sam teo sam da kažem, mislim da smo izanalizirali situaciju u zemlji, da je ona jasna većini gledalca ove emisije i tekako, nažalost, nemamo mogućnost da o ovim stvarima pričamo na pre svega RTS-u. RTS koji stvarno se ponižava. Stvarno se ponižava. Evo, utorak, četvrtak su te debate reč na reč i sad ide utorak pa ide onda sreda, ne četvrtak. Zašto ne četvrtak? Pa vratno zato što je Vučić na Pinku, mislim, u četvrtak onaj svoj, ono, celo večer pa da ga niko ne pokriva. RTS je taj gde treba da pričamo o tom. Vaše pitanje je u stvari suština. Znaju svi da je Stranka slobode i pravde deo koalicije Srbija protiv nasilja. Znaju mnogi kako su prošli ljudi iz te koalicije, od Marinike Tepić, koja je morala da napusti svoje mesto u kome živi, Orka kome je razbijena glava metalnom šipkom, Lazoviću su o ocu svašta govorili, Aleksiću isto, prozivuju ga na najstrašniji način. Svi su prošli, na to smo već navikli. Šta mi možemo da uradimo? Mi zaista, evo, ja neću reći za 3 mjeseca, ali za 6 mjeseci,
mi zaista možemo da promenimo i da uđemo u borbu protiv kriminala i korupcije. Da ljudi kao dvojica inspektora vode policiju, dođu tužioci koji su profesionalci, koje neće niko zvati, neće smeti da izove i da krenu u borbu protiv toga. Možemo da donesemo zakon specijalnom tužiocu kao Rumunija za korupciju političara i možemo da donesemo zakon da ga sprovodimo u poreklu imovine. To sigurno može. To treba da bude najveća, mislim, služba koja će ispituje poreklo imovine i da se taj novac vrati u budžet državi, odnosno građanima. Možemo da uradimo analizu svih proizvoda ili bar 100 najprodavanijih, kako dođemo od toga da seljak, poljoprivrednik proizvede jabuku i dobije 50 dinara, a da ona sutra u hipermarketu košta 130. Kako 130, ljudi? Kako može nešto da košta jeftinije u Nemačkoj ako smo uvezli iz Nemačke nego ovde? Kako je to moguće? Uradimo mi tu analizu. Možemo da zaustavimo inflaciju na taj način, možemo da otvorimo zaduživanje na taj način, možda napravimo investicionu banku koja pomaže domaćoj privredi, možda smanjimo porez i doprinose na plate, može poreska i sva ostala inspekcija kad dođe u firmu da kaže ok, čovjek je pogrešio, ajmo da ispravi, a onaj koji je teo da prevari državu da ukrade, on će snositi posledice. Možda nese zakon da ne može lokalne zajednice, svaka ima neke svoje takse, ne mogu da funkcionišu. Može da se povećaju plate u zdravstvu i lekarima i sestrama i svima. U Rumuniji urađeno pre 5 godina, Bojane, ti sigurno znaš. Tad je isto protiv mišljenja MMF-a čovjek to radi. Znači, i da završim, može prosveta, možemo mi opet da promenimo odnos prema nastavi. Nije tu samo plata. To će vam reći sigurno bolje Bojan i gospodin Ivanović. Nije to samo plata nastavnika u srednjoj osnovi, što je odnos prema njima. Da ne može da zove svako da li je dobio četvorku, da imaju autoritet neki. Oni s našom decom provode više vremena vrlo često nego mi. Znači mora, znate, nekad su išli ulicom pa kad najde prostor, nosili se šeširi, to se šešir skido da se iskaže poštovanje. Te stvari možemo sve da uradimo u 6 meseci. Sigurno, ja vam garantujem da možemo. I znamo kako. Da, ali važno da znamo da ako može da se izgovori jedno ime i prezime, jedna afera ili jedan slučaj za koji možete da kažete da, ovo sigurno možemo da uradimo i ovo će biti ispitano i to će biti to tužilaštvo koje neće niko zvati i otvorit će nešto od svega ovoga što govorimo već godinama. Ili ima jedna stvar koju možete da kažete, ta i ta. Imate Krušik, imate Elektroprivredu Srbije, imate Telekom, imate Jovanjicu koja se pokušava zaustaviti, nema Jovanjica 2, 3. Imate milion stvari, imate autopute, imate Moravski koridor koji će koštati preko 2 milijarde. Krenuo je sa 700 miliona. Znači, niko ovde nije protiv. Ja ne mogu govorim u ime drugih ljudi. Sigurno nije protiv se grade putevi. Pa niko nije protiv se grade putevi. Kako? Ali košta ljudi 20 miliona evra po kilometru. Znači, u Hrvatskoj su pravili Zagreb, Split, 6 kilometra, imaju milion tunela i svega. Znači, tenderi. Ne može, završit ću time. Vi imate danas dva ugovora koje država i koridori Srbije imaju. Jedna kineska, jedna azerbejdžanska firma. Pri to je Moravski koridor i američka firma. Bechtel, Senko. Da ne mislite da pravim razliku. Nikakvu razliku ne pravim. Svi su isti. Znači, dva ugovora imate gde piše da im dajemo direktno poslove, finansiraju. I onda njihove države kažu mi nećemo finansirati. Ostanu poslovi. Mi uzimamo kredit od komercijalnih banaka po 9%, a ministar, kako se preziva, Toma Momirović, je potpisao, pa ne znam, Toma Mona, svi ga zovu, ne znam. Toma Momirović. Čovjek potpisao jedan ugovor za izgradnju, mislim da je Dunavski koridor, znači potpisao čovjek ugovor bez cene. Pa ste ikad čuli za ugovor bez cene za izvođenje rada? Pogledajte po Beogradu šta se dešava. Ja sam bio gradonačelnik. Budžet grada Beograda je bio 80 milijardi. Danas je 180 i nešto. Država sve gradi Republika. Gradi i tunele, i ovaj pogrešni metro, koji se i ne gradi, i škole. Pa gde su pare, ljudi? Gde su pare? Na šta potrošite te pare? Znači, ima mogućnosti za sve to da se uradi, verujte mi. Sve može, ali mora dođu ljudi koji znaju da rade posao. A ne ovi, malo je, mislim, kolega Ivanović pomenuo kvalitet kadrova. I time završavam. Vi, ako stavite u Elektroprivredu Srbije onog Grčića, koji je uzeo fakultetsku diplomu u 40 nekoj godini, ništa nije radio, kraj tog filma, te serije, mora da bude tužan. Pa ne, mora da se raspadne ta EPS. Nema druge. Stavite ljude koji znaju posao, vidjet ćete kako će to da bude sve drugačije.
To je mnogo važno. Dakle, ono što pokazuje najplastičnije u poslednjih nekoliko dana nefunkcionisanje države jesu primjeri Cinsa i Birna, dakle, koji su otkrili ne samo dve ogromne afere, nego su praktično pružili dovoljno dokaza da tužilaštvo pokrene postupak bez da policija bilo šta preduzima. Jednostavno su stavili tužilaštvo na tacni. Potpuni je skandal da tužilaštvo ništa ne preduzima. Dakle, tamo se vidi krivično delo davanja mita, odnosno nuđenja mita za kupovinu glasova. Dakle, nema nikakve dileme da je par excellence krivično delo u pitanju. Šta se dešava? Predsjednik države dolazi tamo i ismeva u suštini ideju i koncept pravne države tako što se nešto javlja na telefon i kao sve je u redu. Nije ništa u redu. Dakle, to je krivično delo za koje se dobija do 3 godine zatvora. U godini u kojoj su se desili najužasniji zločini nad malom decom, milioni evra su proćerdani, otkrila se afera, dakle, koje su namenjene za suzbijanje vršnjačkog nasilja i tužilaštvo apsolutno ništa ne preduzima. I zato ta pitanja kao zašto se koalicija zove Srbija protiv nasilja, nisam deo koalicije, niti se bavim politikom, ali imali ičeg logičnijeg nego da se upravo tako zove. Dakle, mi smo bukvalno okruženi nasiljem, dakle, na svim nivoima i to je flagrantno. Kopernikus. Afera Kopernikusa, afera uz pomoć koje je režim praktično kupio 2 televizije sa nacionalnom frekvencijom, par excellence kriminal. I mi već imamo određene zakone kada govorimo o tome da li postoji zakonodavni okvir, koliko je vremena potrebno. Dakle, ukoliko postoji politička rešenost, vi imate osnovu da ono što je stečeno organizovanim kriminalom bude oduzeto u korist države. Te 2 televizije, Prva i Happy, jesu na taj način, dakle, odnosno Prva i B92, pardon, jesu otuđene na način na koji je potpuno očigledno u pitanju bila organizovana kriminalna družina koja je obezbedila medijski monopol režimu. Dakle, to za 2 dana može da se reši i to treba da se vrati državi, budući da su građani Srbije platili skoro 200 miliona evra, nešto što vredi 20 miliona evra. I to je potpuno očigledno i jasno. Ljudi, evo samo to da dozvolite 30 sekundi da se gledam. To je isto Beograd na vodi. To ne treba se pravi istraga. Znači, oni dali 30 miliona, mi dali stotine miliona, milijardu zemljištu se. Oni vlasnici 68 i 32. To u biznisu ako radite, ja sam čovjek iz biznisa, znači ste najgluplji biznismen na svetu, ako ste takav dogo napravili. Ako radite ime države, znači ste korumpirani. Tu nema nikakve priče. Pa ne mogu oni da budu vlasnici 68 i 32. Kažu, dali su nam know-how. Ja sam siguran, gospodin Mećković, a mislim se i vi sećate, da smo imali neke zgrade i pre nego što je pravljen Beograd na vodi, koje su bile veće od 2 sprata. Ja znam na ovom Beogradu bilo zgrada koliko hoće. Zašta know-how? Kako se grade zgrade? I zato imate 70%. Pa ne može, ljudi. To su štetni ugovori. One koje je potpisivao mora da snosi odgovornost za to. I sad, Miloš, ovo što je sada govorio profesor Pajtić, ja koliko razumem, to zna svaki dobar student pravnog fakulteta. Naravno da zna. I to je stvar koju bi morao da zna svaki tužilac i svaki sudija. I uprkos toga se predsjednik usuđuje, u stvari teška je reč usuđuje, potpuno mu je svejedno, da dođe i da kaže, pa šta? Kad ga Ćulibrk pita o tome, on kaže, ste vi poreski inspektor. Može tu ima neka... A kad biste znali šta radi poreska inspekcija, finansijska policija, ljudima koji imaju firme, koji su recimo vezani za naše stranke i za moju stranku, znači taj teror i to stavljanje u funkciju i tih službenika i tih službi u funkciju režima, to je nevjerovatno. Ali ovo što kažete za tužilaštvo i pravosuđe u načelu, mora bude nezavisno, ali ono to nije. I ono ne može biti nezavisno u državi koja nije pravna. Vraćamo se opet na te sistemske temeljne stvari. E sad, mi raspali smo roštilj, zec još uvijek u šumi. Dakle, ja se vratim kratko, tehnička vlada, to je kako ljudi ponekad do kraja ne razumeju. Zašto se kaže tehnička vlada, ne programska vlada, politička vlada? Zato što se mi razlikujemo u programima od Evropske unije preko Kosova i Metohije i niza drugih stvari i zato ne može ni biti programske i političke vlade. Dakle, to je tehnička vlada kratkom roku da reši šta se rešiti može. Da li može se izboriti s korupcijom odmah? Ja mislim da ne, to potrebno je neko vreme. Da li može da oslobodi medije? Može. Da li može sa pozicije izvršne vlasti da ide na nove izbore? Može. Da li može da učini promenu vidljivom, konkretnom? To je ono najvažnije. Ljudi, kad ovo počne da pada, a ja mislim da je mnogo izglednije u Beogradu, ali treba se boriti za Republiku, moguće i na republičkom nivou, naravno, to će pasti mnogo brže nego što se bilo kom naprednjaku danas misli. Oni su danas zaista ogrezli. Samo i gradovi, gospodin Jovanović. Naravno, mnogo gradova. I Kruševac, i Kragovac. Malo pre smo pričali o naprednoj stranci. Imate nešto što je nevjerovatno. U svim njihovim nepočinstvima. Oni više i ne razumeju da to što rade, da je to zlo. Više i ne razumeju da se to tako ne sme raditi i ne može raditi. Ja mislim da je normalno. Potpuno je to već otišlo u neke druge sfere. Kaže, moć je nagriza ponekad i mozak i nekakvo rasuđivanje. O moralu neću da pričam. Zato mi je, meni bitno. Sad, ono vaše pitanje s početka.
5%, da će više da izađe, da će građani da izađu i tako dalje. Hajde se mi vratimo malo na pitanje odgovornosti. Vi znate da se ja nikada nisam udvarao ni biračima. Imam ideje koje imam, imam uverenja koje su potpuno iskrena. Ne živim od politike, docent sam na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu i pokušam da dam sve od sebe da bi ovoj zemlji bilo bolje, jer volim ovu zemlju, moja zemlja, Srbin sam. Imam i decu, pride. A i da nemam, ostaje činjenica da želim dobro svojoj zemlji, da budem ponosan na svoju zemlju. Ali nemam ja ništa veću odgovornost za ovu zemlju nego bilo ko nas gleda večeras. To sam rekao i prošli put u vašoj emisiji i u mnogim drugim emisijama. Ja imam jedan sedmomilioniti deo i svi mi ovde odgovornosti za ovu zemlju. Ako nekog mrzi da izađe na glasanje, pa sad ne mogu da ga teram oružjem, pa neko onda živi u zemlji kakva je, koja će propadati, koja će biti partijska prćija, neće da je sve privatizovano, pa kad sutra on bude trebalo pozove policiju, neće imati ko da se javi. Ali u krajnjem ishodu svi ćemo zaslužiti sudbinu koju imamo. Ja pozivam na odgovornost, apelujem na odgovornost. I kada vam pričamo o promjeni političkog sistema za koji se zalažemo mi iz Srpske koalicije NADA, kažem, promjena izbornog sistema, to će uneti više odgovornosti kod građana i u političku elitu, decentralizacija. Ključna reč ovoj zemlji je odgovornost danas. Razumem, da shvatimo, ali čini mi se da, da evo u ovoj nedelji je za ova priča da promjena izbornog sistema ne znači ništa. Ti sam dobro razumela. Ali kako znači... mislite, ne znači... Pa ne možete da promenite izborni sistem sada, da. Sada u tom smislu govorim. Samo što nešto vam kažem. Kad dođemo do te odgovornosti, kad građani budu shvatili da sudbina Srbije zavisi od nas, živih Srba danas, i sudbina Srbije sa Kosovom i Metohijom, onda će biti mnogo manji problem. Znate zašto imamo pojave poput Aleksandra Vučića? Zato što ljudi čekaju nekog mesiju. To je isto priča za Evropsku uniju. Kad budemo u Evropskoj uniji, bit će bolje. Neće nikad ništa biti bolje ako mi svoje dvorište ne uredimo. E ja se samo za to zalažem da malo vratimo poštovanja, samopoštovanja, samopouzdanja i dostojanstva u naš narod, koji je slava narod. Šta god ko mislio, šta god ko pričao, srpska istorija je slavna. I treba da budemo barem na 50% onoga što su naši preci uradili, pa ćemo već biti IHH na konju i malo više. Da li ovaj deo mogli da zaključimo time, ako sam ja dobro razumela, da sve ovo što mesecima unazad govorimo, aha, kako vi možete, a francusko-nemački plan, a kako možeš sa onima koji neće, a koji su za Evropu, da je zapravo preduslov za sve razgovore o očuvanju Kosova, o prihvatanju ili odbijanju nemačko-francuskog plana, da nema ništa od toga dok se ne smeni ova vlast. Dok se ne smeni ova vlast, nema nikakve budućnosti ova zemlja, dakle, dok se ne uvede pravna država, dok se ne uvede sloboda medija, dok se ne uvede sloboda političkog delovanja, kakva je naša budućnost? Evo i gospodin Jovanović i gospodin Đilas govore sa pozicije političara. Ja kao profesor univerziteta koji se ne bojim politikom, od večerašnje emisije ću imati samo štetu, da se razumemo, dakle, kad govorimo o odgovornosti građana. I time treba da se vode ljudi koji razmišljaju da li da glasaju ili ne. A njima je to bezbolno. Oni će iza paravana da zaokruže koga treba da zaokruže, ako su iole informisani, ako iole su svesni u kakvom društvu žive. Dakle, ljudi, nemojte se plašiti. Evo, ja se ne plašim, znam da ću imati problem i znam koliko će problema imati moja porodica i moji prijatelji posle ove emisije. Dakle, ali ne može mi savest, ne daje mira. Dakle, apsolutno imaš obavezu da se boriš za svoju državu i imaš obavezu da glasaš na najracionalni mogući način. Ja nisam glasač desnih opcija, ja sam glasač, dakle, ovih nekih drugih prodemokratskih, proevropskih, kako god ih nazovemo. Dakle, i intimno, ako bih se vodio nekakvim prijateljskim osnovom, najprijateljskija osoba na svim listama, meni lično je Vido Gnjenović. Dakle, ali on je na listi SDS-a i DJB, dakle, za koju je vrlo upitno da li će preći cenzus. Ako glasaš za listu koja neće preći cenzus ili koja ima malo verotnoće da će preći cenzus, tvoj glas ide SNS-u. Pa pre bih se ubio nego da glasam za SNS posredno. Dakle, zbog toga ću glasati za Srbiju protiv nasilja kao najjaču opozicionu listu. Dakle, kao listu za koju je nesporno da je najsnažniji izazivač na ovim izborima i da je to lista oko koje će se formirati sutra neka tehnička vlada, ako ne na nivou Republike, ono u Beogradu u svakom slučaju. Dakle, moramo biti racionalni, moramo uzeti sudbinu u svoje ruke i moramo biti svesni toga da niko umjesto nas neće glasati i izboriti se za bolju Srbiju. Svako od nas je pojedinačno odgovor. Ali evo sad rekli ste u nekom trenutku da vas od svega, od svih kampanja i od svih uvreda koje ste pročitali i čuli na svoj račun, da vas najviše vređa to svi su isti. A verujem da vas vređa i to kad kažu da, ali Đilas će opet da ode i da se dogovori sa Vučićem i znamo, svi znaju, čulo se, sve ima vrlo pouzdanih izvora. Šta se dogovorio? To će da naprave zajedno. Ja u svakoj vašoj emisiji odgovaram na istu stvar.
A pre nekog emisija sam rekao da, pošto godinu dana me nisu napadali ovim intenzitetom, bilo je minimalno, nikog iz opozicije tad nisu nešto napadali. Jesu nas. Pa malo, to morate i vi malo da prođete to što sam ja prolazio tolike godine. Ja sam rekao prvi put kad bude oslabio Aleksandar Vulin, osjeti se ugroženo, će ponovo sve to da pokrene. Evo vi mi kažete, sam rekao to vama ovde u ovoj emisiji. Yes. I vi ste me tako gledali, da li ja baš govorim istinu ili ne. Iskreno govoreći. Evo, pokazalo se da je sad još gore nego što je bilo u najgore vreme. Dobro. Ja sam tad smatrao da ljudi moraju da razgovaraju da bi rešili neki problem. Mi smo imali problem u Beogradu, većina opoziciona, broj mandata na drugoj strani, tražio sam nove izbore i tražio sam Aleksandra Vučića jednu stvar koja ja mislim da je važnija od ovih novih izbora u Beogradu koje smo dobili u zakašnjenje od 6 meseci, godinu dana. Ali bolje je sad nego za 2,5 godine. Ja sam tražio da se radi na smanjenju tenzije u ovom društvu, na smanjenju agresije. Da se promeni narativ kako ljudi govore u skupštini, da nema vređanja, da možda debatujemo, da iznosimo argumente, da niko ko je, ne samo političar, nego ko je neka javna ličnost, profesor, građanin, kaže nešto, završi na naslovnim stranima tabloida, da je, ne znam, pedofil, kriminalac, da ovo, da ono. Tražio sam da radimo na tome, vršnjačko nasilje ogromno. On čovjek rekao da to prihvata. Nažalost, to nije prihvaćeno. Da je to prihvaćeno zaista, mi danas bi možda imali neku živu decu. Mi danas bi možda, danas se sasvim ljudi ne bi izlazili iz kola sa štanglama da se tuku kad se nešto desi u saobraćaju. Ovo društvo je na granici pucanja. Na granici pucanja. Znači, verujte mi. Znači, ja ne mislim sam ništa dobio tim sastankom, samo sam štetio sebi, svojoj političkoj stranci i tako dalje. Ja sam smatrao da je to moja odgovornost. Da kao čovjek koji je prošao pa verovatno najveći pakao od svih političara u ovoj zemlji, budem taj da kažem, evo ja dajem primer, predlažem da to stane. Evo, nisam uspeo. Pitali su vas to na nacionalnoj frekvenciji, na javnom servisu, u Oku su vam postavili neko ovako pitanje. Koji su to uslovi pod kojim biste ponovo ušli na Andrića Venac? Vaš odgovor je glasio... Možda nije Oko, možda nešto gde ste se već pojavili ovih dana. Vaš odgovor je glasio, sledeća prilika kad uđem na Andrićev venac, bit će onda kad pobedimo i kad Vučić bude u prilici da nam preda mandat za premijera. Da, ali sam mislio na celu koaliciju, nisam mislio na sebe lično. Razumem. Dakle, ostavite pri tome. Znači, nema tih tenzija, na primer, koje mogu da se desi iz početka i da vi kažete... Morat ću s ovim čovekom da razgovaram. Ja sam pokušao. Mislim da je bilo dosta od mene. To ne biste ponavljali. Ne bi ponavljali. Ja sam pokušao stvarno. Ja uvek smatram da se ratovi završavaju tako što uz posrednike sedno papir. Ja sam uvek za razgovor. Ali u ovom trenutku zaista ne vidim šta bi se razgovarao. Zašto? Ja sam uradio to što sam uradio. Snosio sam posledice za to. Danas opet najnapadaniji od svih političara. Moram da priznam da gospodin Jovanović mi se približava u nekim trenucima s ovim napadima, zato što je rekao ovo što je rekao. Znate, Bojan je rekao malo pre, mnogo je nezgodno kad vam deca idu pa vam vide tamo Pajtić, lopov, Đilas, lopov. I moja deca idu u školu i ispišu celo onaj put do tamo. I onda moj sin kaže, ćerki koja je starija, neću da javim tati da se ne bi nervirao. Ona kaže, ba zna tata, kaže mu slobodno, navikuje ona to. Znači, mi tu živimo. Ja se bavim politikom da bi se nešto ovde promenilo, zaista. Promenio, da više nikad niko ne prođe kroz to. Ja u to verujem. I bez obzira šta se desi, dalje verujem u ljudi, moram to da vam priznam. Ja verujem da velika većina ljudi, ako napravite situaciju u zemlji koja je normalna i pristojna, da će se tako i ponašati. Čita život objašnjenja dok sam bio gradonačelnik. Pogledajte Beogradski aerodrom i pogledajte autobusku stanicu. Samo završi. Pogledajte autobusku stanicu. Isti ljudi putuju. Tamo sve čisto, ovde sve prljavo. Hajmo da napravimo da je sve čisto, pa će svi tako da se... Hajmo da napravimo normalnu zemlju, pa će velika većina, ogromna, 99% se ponaša pristojno. Moramo da... Nisam ja napadan zato što želim smenu vlasti. Ja sam prvenstveno napadan zato što govorim istinu o Kosovu i Metohiji, odnosno govorim istinu o onome što Aleksandar Vučić čini kada je u pitanju Kosova i Metohije. Vi ste pominjali njegove laži negde na početku emisije. Te laži, neću da budem kandidat za predsjednika, pa je bio, ajde manje više. Najbrutalniji i zapravo najsudbonosniji u negativnom smislu njegove laži se tiču Kosova i Metohije i naroda dole. KM tablice ostaju, nema predaje, podoše KM tablice. Nisam prihvatio sporazum, ali ću ga primjenjivati. Nisam izdao, ali zapravo jesam. Predajem to na tacni. To boli ovu vlast.
zato što sam desnica, zato što ljudi znaju šta mislim o tome i tu imamo neku doslednost koja ne može da nam se oduzme. Okay. To njih najviše. Ako pitanje glasi, da li, zbog toga i hoću da ga da li je jedini način da se sačuva Kosovo onako kako vi mislite da treba da se sačuva, da li je smena Vučića jedini način? Jedini način. Ali ja moram da kažem da niko ni ne misli da Kosovo treba bude nezavisno, niti da treba uđene nacije. To je stav moje stranke, a i ja mislim maltene i svih u ovoj koaliciji. Znači, po nama je Kosovo sastavni deo Srbije. I da završite, na kosovskoj politici se vidi ta laž. Imali smo tablice, rat oko tablica, ne smeju tablice, pa ih je naterao da izađu iz policije, pa ih naterao da izađu iz ovih lokalnih samouprava, pa ušli u sukob sa Kvorom, pa tragedija u Banjskoj sa 4 mrtva čoveka, danas svi menjaju tablice i ni na jednom mediju vi to nemate. Ma svi su promenili već tablice. Da, Severnoj Mitrovici više nema. Ostavljeni su Raška i RKS. Gospodine Ivanoviću, vi znate, 2000 porodice upisalo decu u osnovnoj školi. Znam, sve znam, idem, znam. Znači, samo pola minuta kao nepolitičar. Dakle, ljudi, ne nasedajte na prljave kampanje. Dakle, nije poenta ni u Draganu Đilasu, ni u Milošu Jovanoviću, ni u Ponošu, ni u Lutovcu. Dakle, to su ljudi koji će biti smenjivi, koji su tu da bi stvorili kontekst, da bi vlast bila smenjiva, da bi bila što odgovornija i što bolje. Dakle, potpuno je nevažno kako se zovu ljudi sa ove strane. Dakle, važno je da se uspostavi princip smenjivosti vlasti. Ono što režim pokušava i do sada im je uspevalo jeste da kroz kupovinu glasova, priseljivanje ljudi u javnom sektoru da glasaju za njih kroz monopol u medijima, vlast učini nesmenjivom. Zbog toga su toliko korumpirani, zbog toga su toliko bahati. To mora da se prekine, dakle, a osnovni način da se to prekine jeste da neko drugi dođe na vlast, a poslije ćemo lako smenjivati i Đilasa, i Jovanovića, i sve ostale političare. Hvala vam, vidimo se ubrzo. I hajmo da vidimo u poslednjoj nedelji, pred 17. decembar, kako je izgledalo i šta bi mogli biti predlozi za utisak nedelje. I mnogo bi volao da nemam ni jedan od ovih. I smanjila sam ih na 3. I nekako mi je delovalo da bi ta 3 mogla biti dovoljna 3 zato na 1000 zašto je važno da se 17. decembra izađe. I pitala sam proteklih nedelja razne goste, a šta vam to znači kad govorite da se vrati normalnost? I evo odgovora u ove 3 predloga da se vrati normalnost. Jer mnogo stvari su nam postale normalne. Da se recimo vrati normalnost i da nije glavna tema među novinarima kako je moguće da je neki novinar pristao da razgovara sa predsjednikom Srbije. Da nije normalno da predsjednik Srbije nema ni jednu drugu ideju kad se govori o unapređenju odnosa sa medijima i unapređenju dijaloga, nego da ponizi jedan medij i da posle 7,5 godina on izabere da se tamo pojavi u nedelji pred izborima. A naročito da nije normalno da predsjednik govori da nema ničeg spornog u nečemu što svaki student pravnog fakulteta zna da je krivično delo i što bi svaki tužilac morao da zna da je već uvoliko morao biti dežuran na poslu. Breno Brojede. Kažete da su call centri stranaka, pogotovo tokom predizborne kampanje, sasvim uobičajeni. Ali da li je uobičajeno da se ljudima daju pare u kešu za nešto? Ako se pekara zatvori na 7 dana zbog jedne kifle? Saglasan sam. Saglasan sam. A što, jeste vi poreski inspektor, šta? Ne, ja samo pitam zašto to nije poreska inspekcija posao? Pa doći će poreska inspekcija. Siguran sam da ovi u Ne davimo Beograd kod Dobrice tamo sve preko računa plate. Ama nemam ništa protiv. Ma imate protiv. Nemam ništa protiv da se zakon primeni. Saglasan sa vama. Ma saglasan sa vama. Jedan mali prekršaj koji je napravljen da se to reši odmah i da odgovaraju da plate kaznu. Jer pekara se zatvori za prodatu kiflu bez fiskalnog računa. Apsolutno saglasan sa vama. Okay. Jedan kroz jedan. I da li ste saglasni da je po krivičnom zakonu korupcija, odnosno primanje i davanje mita u vezi sa glasanjem također krivično delo? Apsolutno. Apsolutno. Jer ovo nije ličilo na krivično delo. Na ste pokušaj. Prvo idete da glasate, pa slikate, pa mi donesete, pa onda dobijete 9000. Ma dajte, molim vas, o čemu pričate? O kakvih 9000 i ne znam ni ja čega sve idete pa glasate? Vi stvarno verujete u to? Pa vidio sam snimak. Vidjeli ste snimak? I šta kaže? Kome kaže? Pa zašto policija ne reaguje u smislu da kaže falsifikovan snimak? Ja to nisam čuo od nadležnih organa da je neko negirao originalnost tog snimka. Zaista nisam. Evo ja ću da zamolim policiju da to... Zamolite, molim vas.
na mestu broj 2. Hajmo da vidimo šta istraživanja kažu da je postalo normalno, šta istraživanja kažu da birači Srpske napredne stranke najviše vole da čuju i šta bi morali svi zajedno da razumemo da nije normalno i da čak i ako mislimo da jeste, da bi morali sve da učinimo, da razumemo da ne, nije i mora da bude drugačije. Predlog broj 2. Korak se kretenu. Nije to kaška za jelo, nego kaška za cipele, da ga upozorim. Morat ću mu uskoro poslati jednu zađalu kašku za cipele specijalnom poštom, pa da ga stalno podseća koliki je izdajnik. Čovek je sam sebe snimao ili ga je drug snimao. Kako je to došlo do javnosti? Verovatno je dao telefon na popravku ili tako nešto. Kako druga? I sada smišljaju, bija boli. Možda su se posvađali drugari, eto. Ma boli bio dupe šta radi jedan Miketić, mislim. To je neverovato. Da bi bilo ospiljnije, vlast mora da stigne do Vučića. A moj put do Vučića vodi preko Đilasa. Preko čoveka koji ceo život prodaje sve za svoje dupe. I sad je to problem što tako kažem. Pa to nije baš rečnik koji je prikladan i znate već da mi imamo neke pravile. Javni servis je jedna, rekla bih, konzervativna ustanova, pa onda nekako vodimo računa o načinu izražavanja. Da. A kad on napušava ljude, to je prikladno. Tema je ta, izvinite, poštovani gledaoci, što to moram da izgovorim, ali tema je Vučić u peder. A zamislite mi da neko drugi peva, recimo, da uzmem ja da pevam Đilas u pederu. Kada su ljudi iz SPS-a uzvikivali Vučić u pederu i valjda sam im kriv što su toliko godine na vlasti, jer nikad ne bi bili da nije bilo tog pedera o kojem govore po znacima navoda. I još sam videla u tim Šolakovim medijima, kaže, a kad vidite koje cifre taj čovek uzme da dođe na pola dana na jednu konferenciju, prvo sedite pa pogledajte koje su to cifre. Pa moguće, samo što je u Srbiji, ne samo što ga nismo platili, već i on čovjek sam tražio da dođe. Sam nas čovjek zamolio Janka i kaže, jel bi možda mogao ja da dođem, baš bih volao da posetim Srbiju. Znaš, ja i moja supruga, mi bi volili da postanemo Srbi. Bukvalno, sam rekao. Bukvalno, citiram, to je čovjek rekao i to je rekao i na preskonferenciji. Ja želim da budem Srbin. Steve Wozniak, veliki voz. Dakle, čovjek je legenda. Istoriju je napravio. Napravio prvi kompjuter. Ali vi ste se danas na TikToku setili još jednog Srbina, da vidimo ko je to. Ray Fiennes. Otkrili ste nam sada u natru. Ja sam to radio. Da li ste znali da je Lord Voldemort Srbina? I ovo bi moglo da izgleda kao nešto na što smo navikli, što uopšte nije baš toliko bitno. Jeste bitno. Bitno je da su ovo za ovo nacionalne frekvencije, bitno je da su ovo nacionalna jutra, bitno je da ništa od onoga što ste večeras čuli ovde, niko ko nema SBB nije mogao da čuje i to godinama i godinama unazad. I bitno je da se to završava ovako kako je izgledao predlog broj 3. I bitno je da se kaže da junakinja ovog predloga broj 3 nije odgovorna ni za šta. Odgovorni su oni koji su došli dotle da zbog rejtinga zloupotrebljavaju ovakve sudbine. Predlog broj 3. Ima dole zimska bajka u Beogradu na vodi tamo. Da vidim kako teku pripreme za to. Pa... Samo da vam kažem, mi smo oborili rekord do sad. Prvi nam je bio onaj najveći šer ikada, ovo je sada nešto... Pa. Ne znam, nekad pomislim zašto ljudi ovoliko gledaju, ali odgovor možda i ne treba da se dobije. Zbog vas, naravno. Možda je magija u tome da nikad ne saznamo odgovor na to pitanje. Hvala vam puno što ste bili gosti jutra s dušom i što ste izdvojili vreme. Želim vam sreću i da Srbija dobro izabere, da narod izabere ono što je najbolje za našu zemlju 17. decembra. Hvala vam i sve najbolje. I želim vam eto, dobro zdravlje i sve najbolje. Eto, vi znate sve. Nastavljamo naš jutarnji program za koji minut pričamo o stravičnom ubistvu u Severnoj Makedoniji 14-godišnje devojčice u kojoj čak i otac učestvovao. Hoćemo li ići? Zajedno, spremna, sad, udarnički, to! Idemo! Posle imamo pripreme neke za novu godinu, pa onda razumeš kako sve funkcioniše, tako je. Hoćeš li ti da pišeš?
šokantna priča iz Makedonije koja je stigla negde je frapirala javnost u svakom smislu. Kako vi to komentarišete? Braco, si ti radio emisije na tu temu? Poslećemo, da? E, ispričaj mi, molim te, kako si ti video to? Ja Republiku Makedoniju zovem Makedonija, neka se Grci ljute. Ja je zovem Makedonija, jer ako kažem Severna Makedonija, svi misle da pričamo o Kumanovu i gore Severu Makedonije. Kako sada da kažem Zapadna Makedonija? Ispašće sada da ima 152 Makedonije. Znači, u Zapadnoj Severnoj Makedoniji. Ovo što zovu Severna Makedonija, to je za mene Republika Makedonija. Inače, Palčo i njegova ekipa je bivetara, da izvini ovo dete, i svi gledaoci, naravno, i sva deca koja prate ovaj jutarnji program na moje izražavanje, ali nisam imao adekvatniju reč, mada je to ružno. To je njegova cela ekipa bila. Ja moram ovo da kažem, to mnogi gledaoci ne znaju. Majka, koje, prvo ja znam milion žena, ali takvu ženu nisam upoznao. Kao, evo sad ću da vam objasnim. Ona razvodi se od muža, a poklanja mu stan. Koji je kupio njen otac, njoj lično. Da. Da li je to vama normalno? Pa nije. A šta je razlog? Što je poklonila stan? Da. Pa ja bih voleo da je pitam, ja mislim ona je generalno za, ne za psihijatriju, daleko bilo, ja ne mogu nikoga... Ali se ispostavlja da je zbog prodaje tog stana devojčica kidnapovana? No, ali se vodio na oca. Zašto bi otac sad organizovao otmicu... Gospodine Šipka, kako vi vidite način kako je devojčica ubijena? Pa ja puno o samom načinu kako je devojčica ubijena ne znam. Prostranom ranom u grudi, kažu da je tako stradala. Pošto su, bila su dva mišljenja. Jedno mišljenje je bilo da je ugušena u gepeku kada je kidnapovana, a drugo da je stradala tako što je ubijena prostranom ranom u grudi. Izvolite, dobroveče. Alo. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Izvolite. Alo. Da, dobroveče, čujem, dobroveče. Izvolite. Ja sam Jugoslav iz Leskovca i glasam za predlog broj 2, uz vrlo kratak komentar, donao na jadna Srbija. Inače, za razliku od vaših studija koje imate izvanredne gosti koje ja pozdravljam, samo da kažem da u studiju televizije Pink trenutno Galerija likova, Dijana Hrkalović, Jovana Jeremić, Dragan Učićević i još neki koji govore o izborima i opoziciji i najviše o vašim gostima Đilasu Jovanoviću. Mm-hmm. I to, verovali ne Hrkalovićka koja po meni treba u zatvoru, a ne na Pinku. Mm-hmm. Ali dobro. Ja bih samo kratko prokomentarisao ovo vezano za Kosovo, večeras najviše pričate o Kosovu. I stiče se utisak po meni da zahvaljujući pre svega političarima i medijima da smo svi protiv nezavisnog Kosova. Neko je rekao, kaže, kad svi misle isto, onda niko i ne misli ništa i tako. Ja sam siguran da većina u Srbiji koja razmišlja svojom glavom misli da Kosovo treba da bude nezavisno, jer je ono to i de facto, a skoro i de jure. Samo niko, pogotovo mislim među političarima, pa i vaši gosti večeras, ne smiju to da kažu, jer se boje da će izgubiti podršku naroda. Dobro. Svakako trebamo da se borimo za te ljude na Kosovu, svakako. Međutim, niko više neće, Kosovo više nikad neće biti srpsko, bar ja tako mislim. I konačno neko treba da prizna ovom narodu da je Kosovo priznato. Jer znate... Da šta vam je plan za 17? Evo, završavam, ne treba da podsjetimo ništa, ali znate da Kosovo ima i svoje sudove, skupštinu, vladu, policiju, ne znam šta, čak i olimpijski komitet. Ja bih imao na kraju samo jedno konkretno pitanje za gospodina Jovanovića, vrlo konkretno pitanje. Kako mislite, gospodine Jovanoviću, da Kosovo vratite u sastav Srbije, ali vrlo konkretno, kako i kada? Dobro, a šta je vaš plan za 17? Otišli ste, dobro. Da, imamo već nekog sledećeg. Dobroveče.
Halo, dobro veče. Sanja kraj telefona. Uh-huh. Glasam za utisak broj 3. Uh-huh. Lično meni je to više od apsolutno jezivog, takav način razgovora pred malim detetom. Ne, svaki komentar je zaista suvišen i stvarno ovo mora da stane. I takav vrsta programa i sve ostalo što dolazi sa tom vrstom vrednosti koja se odatle propagira. Mm-hmm. Htjela bih da, samo ako mogu, da vam kažem jednu situaciju koja mi se desila pre nekoliko dana, a vezana je za ove pozive za glasanje. Naime, trebala sam našeg poštara i on je išao po spisku stanara i izdvajao iz svežnja listića poziva samo one za koje je našao da ljudi postoje na spisku stanara. Ja sam mu rekla da taj spisak stanara nije više relevantan, jer mi to, mislim, ne želimo uopšte, to poverenik je odavno rekao da ti spiskovi stanara nisu obavezni da budu istaknuti u zgradama i da mu to nije uopšte tačno i da ubaci lepo po sandučićima kako pišu imena na sandučićima. On kaže ne, nama je rečeno da samo po spisku stanara smemo da ubacimo pozive i da koga nema na spisku stanara, mi pozive ne ostavljamo. Mm-hmm. I onda ja pitam, a šta ako u nekoj zgradi nema spiska stanara, a on kaže, onda ne ostavljamo pozive. Pa ja kažem, dobro, ali ako neko, na primjer, greškom samo nije naveden na spisku stanara, ne ostavljamo, rečeno nam je da to vratimo. Znači, ovo što vam govorim se desilo juče ujutru, subota ujutru, što meni govori da posle ovog poziva opozicionih stranaka da se takve stvari prijave i da se ti listići i slike podnesu kako bi se eventualno to istražilo, da je to rezultiralo time da se ljudima zabranjuje, odnosno poštarima se zabranjuje da ostavljaju više listića u ulazima i na sandučićima. Dobro, eto, mom poštoru prosto izgleda to nisu zabranili, pošto ja imam taj višak listića u sandučetu, ali hvala vam svakako, bit će prilike da otkrijemo kako se to rešava. Hvala vam, najljepše, lako noć. Hvala i prijetno. Uveče. Izvolite. Jasmina iz Kruševca. Mm-hmm. Htela bih da glasam za broj 3. Mm-hmm. Jedino što mogu da kažem da je negledljivo. Mm-hmm. I više nego strašno. Mm-hmm. Mislim da je dovoljno. Dobro. Ako mi dozvolite, ja bih jedan svoj utisak, uh-huh, ne utisak nedelje, nego i više od toga, od, nadam se, odlazeće ministarke zdravlja, koja toliko brine za naše zdravlje, a radi se o zabrani pušenja, inače. Pa bih joj ja predložila, ili bih je možda i pozvala ovako javno, ako vi nemate ništa protiv, čak da dođe i kod vas u emisiju, pa da nam objasni da li je možda potrebnije da leči decu koje umiru bez para od SMS poruka, ili da zabrani plantažu droge koja truje našu decu, ili možda da ukine liste čekanja gde mnogi ljudi umiru pre nego što stignu na red, ili možda da učini nešto gde su zagađeni gradovi gde deca umiru od zagađenog vazduha, ili možda da poradi na mentalnom zdravlju dece koje se ubijaju po školama, pa kad sve to reši, onda neka zabrani slobodnim ljudima da slobodno odu u kafanu i zapale cigaretu. Dobro. Hvala najlepše. Hvala vam. Lako noć. Dobro veče. Izvolite. Proljeće. 13. u decembru. Ovdje Ivan Mihovilović, anonimni vaš gledalac iz Pančeva. Kako anoniman. Pa ništa, ja sam hteo samo da kažem da sam pre jedno mesec dana prilike na Karaburu mi potpisao za zeleno-levi front, čini mi se, da kontrolora, znate. Uh-huh. Niko me tada nije zvao. Pa sam večeras rešio da pozovem Savu Manojlovića da vidim da li može tamo nešto da se organizuje. Ja glasam u Panču na glasačkom mestu u ovome, kako se zove, gimnaziji Uroš Predić. Ali sam rekao, ne zanima me novac i
nije bitno da bude gimnazija Uroš Predić nego bilo koja druga. I dobio sam za divno čudo odgovor u nedelju, znači pre nekih sat vremena, da su sva mesta popunjena. Pa mi je to malo nejasno kako toliko fali tih kontrolora u Srbiji, a evo ja se javljam i ne mogu da dobijem mesto, znači to mi je malo onako prilično. Šta je najjači utisak? Najjači utisak je broj 1. Dobro. Dobro, ništa, sad ćemo da proverimo da li ima dovoljno kontrolora. Hvala vam, laku noć. Veče. Dobro veče. Izvolite. Vesna, Novi Sad. Htela bi... Samo napred. Dobro veče. Samo napred. Vesna, Novi Sad. Dobro. Htela bi da glasam za predlog broj 3. Dobro. E, a stvarno moraju neke promjene da se desi i da savladamo ovo veliko stvar. Mnogo vam hvala, laku noć. Dobro. Velika je ovo nauka, ali dobro, savladat ćemo jednog dana. Hajmo da vidimo šta je najjači utisak. Pa na mene ovo broj 3 zbog ovog deteta koje sedi tu do koji pričuje kako je neko drugo dete ubijeno, oteto. Ja stvarno ne znam da li... Evo, malo pre sam pričao, kako smo mi li došli do ovoga? Kako se nam ovo desilo da mi živimo u zemlji u kojoj se ovako nešto emituje na televiziji s nacionalnom frekvencijom? Ja moram to da... Ja vas pitam to kao, evo, Bojan kaže nije političar. Evo, ja jesam političar, a sad zaboravite da sam političar. Kako uvedete da... Koje tu nešto plače, sedi u krilo ova dvojica... Da ne vređam nikoga, da ih ne koristim prideve. Kako pričate u ubistvu, devojčice, ovo dete sluša, da li je pucano u grudi, da majka deteta priča, da li je ugušeno u gepeku, mislim. Ja stvarno, kad god pomislim da ne postoji ništa ispod toga, evo, taj Pink me još... Znači, stvarno ova zemlja... će se promeniti kad ne bude više te televizije. Ali ja sad moram da vas pitam, utisak koji je van liste i pošto, evo, javio nam je gledalac da se tamo paralelno dešava neki zanimljiv sadržaj, ukratko rečeno, Dijana Mihajlović ima nešto da kaže i o vama i o Milošu Jovanoviću. Da li je uopšte bitno da znamo šta ona govori ili je već ta sama situacija nenormalna, sama po sebi? Situacija je nenormalna. Ali evo i Kristijan Golubović imao iste stavove o meni kao i Aleksandar Vučić. I on mi isto zvao kriminalcem i lopo. Evo sad Dijana Krkalović u večeras priča da sam tu kao trudnu ženu, da nisam plaćao alimentaciju. Moja bivša supruga je lekar. Posle nekoliko godina je demantovala to što decu ukucaju na Google i radio stvari koje nisam radio. Nižavamo zajedno da objašnjamo da nisam nikad tu kao ženu i decu. Mislim, Dijana Krkalović, osoba koja je ima i suđenje koje traje zbog nameštanja onih dokaza za čovjeka ubijenog na šinama kad su vadili Belivuka i ekipu iz zatvora. Pa njene rasprave s Nebojšom Stefanovićem, ko ima više kontakata sa tim klanom ubica koje su nam prikazivali na toj istoj televiziji. Koja Krik je objavio njoj da imala više Skype telefona i komunicirala s tim ljudima. I sad ona dolazi i priča, vidio sam, javili su, ne znam da li Miloš zna da je on fukara, bitanga, da sam ja ovo, da sam... Gde mi živimo, ljudi? Ja zato samo mogu da pozovem ljude da ako neće da žive u takvoj zemlji, ali ovo nije normalno, izađu i glasaju. I to je način da sačuvaju svoj glas. I da ih pozovem i utorak na našu završnu konvenciju u Beogradu u 6 sati, da nas bude što više, da pokažemo da nećemo više da živimo u takvoj zemlji. I ovog vašeg gledalca što se javio i rekao da se prijavi za kontrolora kolegama iz LFA, mi imamo 21.000 kontrolora koji se prijavili, još nekoliko sa lokala. I da vam nešto kažem, to su najveći heroji. Na njih, kad mi budemo u četvrtak uveč objavili imena njihova, tad će se znati ko je na kom mjestu. Tad počinje paka od 72 sata u njihovim životima. Tad počinju pretnje, nuđenje posla, para, šta god hoćete. Prošli put su
neki bili, nisu izgledali, neki su pozvali telefonom, rekli mi ne možemo. Ali šta, vaš odgovor je da ima dovoljno kontrolora ima, da, i ima da je odgovor za ovog čoveka imamo dovoljno. Pa verovatno sam prijavio neko biračko mesto da ima još u Pančevu ko zna koliko ljudi. Meni je žao što on nije. Jer vidim da ima čim je izvao i utisak da mu to znači. Žao mi je, ali mi imamo pravo samo, pošto koalicija, mi imamo pravo na jednog kontrolora i jednog zamenika po biračkom mestu. Mislim da mnogo više ljudi je htjelo, oni su pravi heroji. I ako mogu jednu poruku da pošaljem svim onima kojima prete, kojima traže da potpišu, da glas izgubit će posao. Ljudi, imate mogućnost da 17. odbijete da to uradite i da svoj život potpuno promenite. Ako budete prihvatili 17. ponovo da glasate zato što vam kažu da ćete gubiti posao, držat će vas na određeno, imate mogućnost da odbijete tog dana 18. i probudite u zemlji da vas više nikad niko, ja vam to garantujem, ovi ljudi mogu da vam garantuju, nikad vas više niko neće zvati da vas pritiska da glasate, da biste sačuvali posao. 17. samo uradite kako mislite i 18. se budite, odvodite decu u školu u drugačijoj zemlji. To je dobro, ali šta se, ako taj čovjek to tumači i on kaže da, ali u tome jeste stvar, ja ću da se probudim 18. ja neću imati posao jer su mi rekli ako imaće mi posao, ovako, neće da niko ostati bez posla. Oni koji rade po 6 godina na određen dobit će stalni posao. Zato što nije humano prema nekome da radi godina. Imate nastavnike u školi koji rade 7 godina na određen. Pa dajte, zaposlimo sve nastavnike u svim školama, ljudi, mislim, što više nastavnika, bolje se radi s decom, smanjimo odeljenja, pravimo nove škole, to je da pokrenemo ovu zemlju. I što reče Ivan Ivanović danas, to mi je utisak van utisaka u stvari. Ovaj skup danas u Nišu, te hiljade ljudi koji su došli tamo dok Vučić pravi ove svoje neke događaje, koji su došli, slušali tih 10 ljudi, svaka čast tim ljudima što su se uključili i što pozivaju na izbore, ne za koga da gleda. Ivan Ivanović je rekao, ljudi, strašna godina za nas, šta nam se sve desilo, tragedije. I evo imamo sad šansu da 17. glasamo i da sljedeća godina ne bude tako. Pa daj da iskoristimo tu šansu. Šta je najjači utisak? Najjači utisak je broj 3 i strašna simbolika leži u činjenici da mala devojčica sedi u krilu dok se razgovara o tako strašnim stvarima, jer u tom trenutku spoznaš da stotine hiljada dece slušaju takve stvari kod kuće, jer su uključeni mali ekrani i jer je uključena ta televizija. Dakle, da su stotine hiljada dece vidjeli raskomadana tela klana Belivuk, dakle, koji je i zločine klana Belivuk, dakle, zbog toga što je nekom to podizalo rejting, kao i u ovom slučaju, da su vidjeli stotine hiljada dece seksualni čin Miketićev, zato što je to nekom dizalo rejting ili nekoj opoziciji ispuštalo rejting. Dakle, oni ne prezaju ni od čega i ne prezaju od toga da otruju ne samo odrasle, nego i decu. Dakle, cilj opravdava sredstva, jedan potpuno makijavelistički odnos prema sopstvenoj populaciji, prema vlasti, prema moći. Oni se ponašaju kao da je pitanje ostanka na vlasti, pitanje života i smrti. I zaista su spremni da učine sve da bi ostali na vlasti. Ono što je važno da ljudi razumeju jeste da, i to je mi utisak van liste, da je ono pismo Papića Vučiću zapravo slika i prilika načina koji funkcioniše koruptivni sistem u ovoj zemlji. Dakle, sad ću pomenuti samo da vas zamolim da, pošto verujem da ima dosta gledalaca koji nisu ispratili pismo koje je Miki Aleksić juče pokazao na konferenciji za štampu, šta je suština tog pisma? Suština tog pisma jeste da Papić objašnjava Vučiću da je 50 miliona evra košta tržišno put Ruma Šabac Loznica, a da je dogovoreno da se plati 75 miliona evra, da će deo otići stranci, ne znam, 10 miliona, deo će otići ljudima koji su vezani za stranku. Dakle, tu je upad Zvonku Veselinovića i ostalima. Dakle, tu se pominju i Siniša Mali, tu se pominje i Nebojša Stefanović i pominje se da je Vučić znao za sve to. Kada uzmete u obzir, dakle, da se na tim nekim poslovima uzimalo 50%, da je Moravski koridor, koji je od početka bio, ne znam, 700-800 miliona evra, sad je preko 1.600.000 košta. Kad vidite da se naduvavaju po 100-200% svi takvi infrastrukturni projekti, kad vidite da su uzete milijarde evra na Beogradu na vodi, onda shvatite da ukoliko se ovoj vlasti da nestane na put, oni će za nekoliko godina biti vlasnici Srbije. Biće potpuno svejedno ko je na vlasti, zato što ćemo manje više svi ili većina ljudi raditi za njih. Oni će bukvalno postati vlasnici svega što ima neki profit i svega što u ovoj zemlji vredi, jer će imati potpuno neograničene resurse. Zbog toga je između ostalog neobično važno da se glasa na ovim izborima. I da napomenem, jedna pravnička napomena, ali važna, očigledno, očito ljudima treba to da objasnimo. Kada se radi o glasačkim listićima,
dakle, odnosno pozivu na glasanje, pardon. Kada nema poziva na glasanje, on vam nije neophodan da biste glasali. Ukoliko se nalazite na biračkom spisku, nije važno da li ste dobili poziv za glasanje ili ne. Dakle, idite sa ličnom kartom, glasajte. To vas ne diskvalifikuje, to što nemate poziv na glasanje, da ne možete glasati. Dakle, to je samo jedna informacija. Dakle, poziv na glasanje je samo informacija o tome gde se glasanje održava. Ali šta je sa ovim listićima? Šta je sa ovim? Evo, ja sam našla u svom sandučetu dva listića, osobe koja ne živi u zgradi, ne zna niko, ti listići su okačeni na oglasnu tablu, 7 dana niko nije uzeo to. Znači, da osoba je, na primjer, prijavljena u nekom stanu, ona bi to pokupila. Dakle, ne postoji. Šta je smisao toga? Očigledno postoji ideja manipulisanja. Na glasanju, zato će kontrolora imati ogroman posao, zato će na kontrolorima biti ogroman pritisak. Jer jedna je stvar pokušaj manipulacije, druga je stvar to što ipak mora da se identifikuje onaj što izlazi na glasanje s ličnom kartom. Dakle, kontrolori vode račun o tome ko se nalazi na spisku i mnogo je teže pokrasti izbore. Dakle, u Beogradu ili nekim urbanim sredinama gde imate mrežu kontrolora, nego u nekim manjim sredinama gde konačno mogu biti uplašeni, potkupljeni članovi izbornih komisija koji su prepušteni sami sebi i kojima možda egzistencija zavisi od onoga ko su na vlasti. Dakle, tamo očekujem da će, kao što je inače bilo, biti krađe i tamo očekujem da će biti veće kupovina glasova nego što je slučaj i moguće u Beogradu. Zbog toga u Beogradu i postoji najveća šansa da opozicija pobedi, ali apsolutno ne treba isključiti iznenađenja na nivou Republike. Mislim da je svakom ko je elementarno informisan apsolutno preko mere dosta onoga što se dešava u ovoj zemlji i ono što smo videli u predlogu broj 3 pokazuje koliko je sve to nenormalno i koliko smo svi zatrovani takvim sadržajima, a što je najgore, zatrovani su i naši najmlađi. Miloš, šta je naš utisak? Sva tri zapravo pokazuju, ono što sam i rekao, da su izgubili kompas. Dakle, izgubio se kompas, ovo više zaista nenormalna situacija. Ja ću, ne mogu broj 3 previše, čak i da glasam za njega, ja ću ovaj drugi reči i misli, broj 2, daje nekakav kolaž tog ludila, a zapravo broj 3 ima vjerojatno najbolji naslov, odnosno najbolje ste ga naslovili, ovo mora da stane, a to mora da stane se odnosi na sva tri vaša predloga, ali ajde nek bude da biram broj 2. Kažem, kompas je izgubljen i bit će potrebno, to su procesi u pitanju. Dakle, pitaste vi kako smo došli do toga, postupno, sve je stvar procesa. Dakle, postepeno smo došli do ovog ludila, znate, kao što se kuva žaba, pa se polako naviknete na to trovanje. Ja sam rekao, ja, pošto znam i neke od njih sam ispoznavao, oni čak više, izvinjam se na izrazu, ne kapiraju, ne shvataju da to što rade potpuno bolesno postalo. Znate, kad neko dođe u taj stadijum, u tu fazu, da više ne shvata da to što čini, potpuno na bolesna atmosfera, da ne može tako da se komunicira, da ne može ovako da izgleda, da ne može javna debata, da ne mogu da se koriste reči koje koriste, da ne može na naslovnoj strani dnevne novine da bude psovka. Znači, prosto, znate, sve to ne dođe preko noći, dođe kao jedna postupna, dakle, fazni proces, kao što je svaki proces. A da odgovorim na ova dva pitanja, ovo drugo je potpuno besmisleno, nismo nigde u vlasti sa Srpskom naprednom strankom, a kamoli na starom gradu, dakle, nigde u Beogradu. Pritom su oni imali većinu bez ikoga, tako da ne razumem pitanje. A Kosovo zahtevalo bi malo više vremena. Dozvolite mi samo da kažem ovo. Ajde na stranu. A kad kažem na stranu, došlo ima i podjednako važnih argumenta. Kad kažem na stranu, dakle, nije to beznačajno. Ako smo demokrate i zalažemo se za pravnu državu, Kosovo i Metohija jesu sastavni deo naše državne teritorije po Ustavu i ovo je protivustavno. Gospodo, ko smatra drugačije, prvo mora da menja ustav. Naravno, ja ga nikad neću menjati. Ja sam za to, inače, nije došli se ne redu u političkim poenima. Sutra da svi Srbi budu za NATO, ja ću biti protiv NATO zbog vrlo jasnih mojih razloga. Pokušat ću da ubedim drugi u to. Dakle, uopšte se ne redu u tome da političari ne smaju da kažu. Kosovo i Metohija nije nezavisna država. Država Srbija, još uvek sve manje do duše zbog ove vlasti i prethodnika, ali još uvek ima svoje neke minimalne institucije, to su školstvo i zdravstvo. I da nabram dalje, Kosovo ne priznaje veći deo planete geografski i demografski kao nezavisnu državu. Po broju država smo tačno na pola-pola. Ko ne priznaje, ko priznaje. Pitanje je bilo... Sad samo kratko. Ne, to ne može u 2 minuta. Pa ne može, ali zato i kažem, ajde da sad zaobiđemo ovu temu, jer onda ću morati da dam svima da... Samo kratko, ne morate. Pitanje Kosova i Metohije je pitanje naše budućnosti. Ljudi, predamo li Kosovo i Metohiju? Otvorit ćete niz geopolitičkih problema u vrlo skoroj budućnosti od Republike Srpske preko Raške oblasti. Dakle, nije to samo pitanje što je to naša duhovna vertikala, što tamo ima 100.000 naših ljudi sunarodnika prema kojima imamo neke obaveze i neku solidarnost. Dakle, mnogo je to kompleksnije, mnogo je važnije i to se ne rešava preko noći.
takvi sukobi mogu da traju i decenijama i čitav vek, ne smemo da odustanemo od toga. A kakva je sve strategija, mi smo to hiljadu puta govorili, ajde ne otvoram sad tu temu, jer to zahteva barem 7-80 minuta u najkraćim crtama. Dobro. Evo... A da li se može? Može se, sve je pitanje volje. Pomenuli ste ovaj današnji skup u Nišu Proglasa i to je bilo jedno od mojih pitanja za vas. Dakle, Proglas je, Niš je još jedan grad gde nije bilo nikakve šanse da Proglas dobije prostor i još jedan grad gde je jedini bio način da se obrate ljudima na ulici. Niš je još malo nekako jeziviji zato što se sve dešava ispred Narodnog pozorišta u Nišu gde je nekom pao na pamet da Svetlana Vojković ne može da uđe u Narodno pozorište. I ako bi ja samo to pitala, da li možete da garantujete vi i Miloš da kad vi dođete na vlast, da recimo ne postoji šansa da neko od ovih 2000 akademika, javnih ličnosti, sportista poželi da bilo gde drži svoju tribinu? Moći će svuda da drže svoje tribine, ako me to pitate. To vas pitam. Moći će svuda, to jeste suština. Ja inače zaista ne mislim da ovaj Vučić vlada u glasu do 40.000 dinara plate, pa onda se plaše za posao. Ja mislim da vlada zahvaljujući ovim ljudima koji sve znaju, koji znaju da se izbacuju deca iz vrtića, koji znaju šta rade, koji znaju ko je Dijana Hrkalović i na toj su strani zbog nekog svog komfora ili interesa, ali to nema nikakve veze. Sutra kad se promeni vlast, svako u ovoj zemlji ko se demokratskim putem zalaže za svoje stavove, ima pravo da ih iznese. To je suština demokratije, života, no na tome počivamo. Da li je to što je rekao Miloš malo pre da su ljudi se stvarno potpuno izgubili i da više ne razumeju da ti ljudi da više i ne čekaju, da oni ne pitaju nikog, nego da oni misle da nema ništa normalnije, nego da kažu ne može, ovo je moje pozorište, ovo je moj dom kulture, ovo je moje... To je odraz te nenormalnosti. Dakle, vi kada čujete rečenice koje izgovaraju predstavnici režima, koji kažu ovaj je dobio, i to govore o vrhunskim umetnicima, pare od države da snimi film ili pare od države da snimi seriju, a on je protiv Aleksandra Vučića. Dakle, država to sam ja. Dakle, to je logika Luja 14. koja je prevaziđena pre nekoliko vekova. Oni su se potpuno obrnuli sistem vrednosti i vode kampanje protiv glumaca, protiv akademika, protiv elite ovog društva, a ne dozvoljavajući da se iko bavi politikom. Ili polaze od narativa, ako hoćeš da kritikuješ, onda moraš da se baviš politikom. Ne, obaveza svakog čovjeka koji ima nekakav uticaj, a i ko nema nekakav širi uticaj u društvu, jeste da se bori protiv nenormalnosti, da se bori protiv korupcije. Ovo je naša država. Mi smo dali novac za te serije, mi smo dali novac za te filmove, mi plaćamo tog Aleksandra Vučića, mi plaćamo tu Anu Brnabić, mi plaćamo penzije našim roditeljima, ne plaća ih Aleksandra Vučić koji nema dana radnog staža. Mada ne žive ona svojih plata, to je sasvim sigurno. Apsolutno. Ali i to smo mi platili. I to što ne žive od plata. Apsolutno mogu da garantujem da će svačiji glas moći da se čuje. I Srpska koalicija NADA jeste to, nacionalno-demokratska alternativa. Mi smo podjednako nacionalno opredeljeni, nacionalisti u onom najplemenitijem smislu, ali iskonske demokrate svi. Demokratija jeste i smenjivost vlasti i to negde treba stalo ponavljati da to nije smak sveta. I onako ga oni doživljavaju, ovi sad što vladaju, kao smak sveta. I za njih to jeste borba na život i smrt. Dakle, jeste i smenjivost vlasti, a demokratija jeste i pluralizam. Ako je nekom stalo do toga, meni prvo, jer verujem argumente, verujem u svoje stavove i verujem da mogu svoje stavove ne da nametnem, nego da argumentima u razložnoj, normalnoj diskusiji, dijalogu, da ubedim druge zašto je to jedini ili pravi put ili najbolji put. Hvala vam. Hvala vam. Ako hoćete, imate stvarno po jednu rečenicu. Ne? Ok. Znači, utisak protekle nedelje je, dakle, ovo mora da stane, a evo vama jedne teme za razmišljanje. Ako postoji 2000 uglednih ličnosti, od čega 100 akademika, ne znam koliko lekara, zašto oni nisu večeras u hit-tvitu, nego Dijana Hrkalović? Ja mislim da bi mogli o tome da razmišljamo. Lako noć. Ima dole zimska bajka u Beogradu na vodi tamo. Da vidim kako teku pripreme za to. Samo da vam kažem, mi smo oborili rekord do sad. Prvi nam je bio onaj najveći šer ikada. Ovo je sada nešto, ne znam, nekad pomislim zašto ljudi ovoliko gledaju, ali odgovor možda i ne treba da se dobije. Zbog vas, naravno. Možda je magija u tome da nikad ne saznamo odgovor na to pitanje.
Hvala vam puno što ste bili gosti jutra s dušom i što ste izdvojili vreme. Želim vam sreću i da Srbija dobro izabere, da narod izabere ono što je najbolje za našu zemlju 17. decembra. Hvala vam i sve najbolje. I želim vam dobro zdravlje i sve najbolje. Eto, vi znate sve. Nastavljamo naš jutarnji program za koji minut pričamo o stravičnom ubistvu u Severnoj Makedoniji 14-godišnje devojčice u kojoj čak i otac učestvovao. Hoćemo li ići? Zajedno, spremna, sad, udarnički, to! Idemo! Posle imamo pripreme neke za novu godinu, pa onda razumeš kako sve funkcioniše, tako je. Hoćeš li da pišeš? Šokantna priča iz Makedonije koja je stigla negde je frapirala javnost u svakom smislu. Kako vi to komentarišete? Braco, jesi ti radio emisije na tu temu? Posle ćemo, da? E, ispričaj mi, molim te, kako si ti video? Ja Republiku Makedoniju zovem Makedonija, neka se Grci ljute. Ja je zovem Makedonija, jer ako kažem Severna Makedonija, svi misle da pričamo o Kumanovu i gore Severu Makedonije. Kako sada da kažem Zapadna Makedonija? Ispašće sada da ima 152 Makedonije. Znači, u zapadnoj Severnoj Makedoniji. Ovo što zovu Severna Makedonija, to je za mene Republika Makedonija. Inače, Palčo i njegova ekipa je bivetara, da izvini ovo dete, i svi gledaoci naravno, i sva deca koja prate ovaj jutarnji program na moje izražavanje, ali nisam imao adekvatniju reč, mada je to ružno. A to je njegova cela ekipa bila? Ja moram ovo da kažem, to mnogi gledaoci ne znaju. Majka, prvo, ja znam milion žena, ali takvu ženu nisam upoznao kao ona. Evo, sad ću da vam objasnim. Ona razvodi se od muža, a poklanja mu stan koji je kupio njen otac, njoj lično. Da. Da li je to vama normalno? Pa nije. A šta je razlog? Što je poklonila stan? Da. Pa ja bih voleo da je pitam, mislim, ona je generalno za... Ne za psihijatriju, daleko bilo, ja ne mogu nikoga... Ali se ispostavlja da je zbog prodaje tog stana devojčica kidnapovana? Ali se vodio na oca. Zašto bi otac sad organizovao otmicu? Gospodine Šipka, kako vi vidite način kako je devojčica ubijena? Pa ja puno o samom načinu kako devojčica ubijena ne znam. Prostranom ranom u grudi, kažu da je tako stradala. Pošto su, bila su dva mišljenja. Jedno mišljenje je bilo da je ugušena u gepeku kada je kidnapovana, a drugo da je stradala tako što je ubijena prostranom ranom u grudi.